Bam! Sinki, koji broj, Sinke? Koji broj? 879. Da. 879, evo, današnji podcast, mislim da ću dovesti u goste jednog od najželjenijih gostiju generalno uopće u regiji, a i kod nas od strane naše publike, Miroljube Živio. Hvala što si došao. Hvala tebi na pozivu. Ja sam bio pre mjesec i po dana u Zagrebu, ali ja rekao nisam teo da se javljam i zaborio sam, rekao možda nije zanimljivo da ja sad gostujem. I onda mi šalje tvoj kolega kao, pa što si nisi javio da snijemo? I onda sad idemo, ima sutra neko gustarsko veče u Prijedoru. Ja rekao daj da pogledam koliko je, pošto ide Prijedor tamo na zapadu Bosne. I rekao ni koliko da ima, i ukuca navigaciji, kaže navigacija 2 sata Prijedor Zagreb. Znači malo manje. I onda se ja im rekao, ajde da dođem pa da malo se družimo. Da, hvala ti puno. Znaš šta, pitao je dosta gledatelja kad će biti opet, ja sam rekao, bilo bi najbolje da se vidimo ovako uživo. Da. Ono, preko Skype je bilo dobro kad je ono u nekom kontekstu vremena kad smo to snimali, ali sad je puno mi bolje ovako da pričamo. Pa jeste, uživo je uvek bolje. Da, dobra majica ovaj. Pa sad ova majica, sad ne znam da li ti znaš ko je ovaj, pošto nisi bio na času iz istorije kad je ovaj... Znaš ko je ovaj? Ban, jel je? Ban, jel? Da, nije sigurno. Da, ban. Ali ne, znaš kako, ajmo reći da je to nekakav arhetipni konjanik ovaj, pa ima po cijelom svijetu sličnih obrisa. Ja kako se zove kad sednem, pošto ljudi generalno jako slabo znaju istoriju, znaš, i onda kad sam bio tu pre mjeseci po dana u Zagrebu, pošto ima neku poredu leđa, a najbolji stručnjak za te povrede je jedan dečko tu iz Zagreba. Mislim, dečko 35 godina, ja mislim da ima. I onda sam bio tu i rekao daj da posjetim trg Bane Jelačića i da odem na njegov grob. I kad sam vidio tamo, ja pitam tog mog prijatelja i ovako rekao, pa znaju ljudi gdje je, to je u Zaprešiću. Ma kaže to. A tamo kad smo došli, ja sam mislio, bit će to puno ljudi, ono, ma kaki, nema žive duše. I poslije kad sam gostao na večernjem podcastu, kod Marka u Zadru, ja ga pitam... Pozdrav Marko. Ja ga pitam, rekao, šta misliš od 1000 ljudi u Hrvatskoj, koliko od njih zna gdje je grob Bane Jelačića? Ovo kaže, možda nekolicina. A isto ti da dođeš u Beograd da pitaš Beograđane, gdje je grob cara Dušana? On je u centru Beograda. Od 100 ljudi ako bi jedan znao. I onda se ja šalim sa... Onda tu, znaš, upoznao se, tu sedim s nekim momcima koji su iz Hrvatske. I onda ja ih pitam, znate ko je ovaj? Pa kaže, nešto mi poznat. Rekao, ajde, evo sad ću da ti dam 3 opcije da imam da ćeš da pogodiš. Rekao, opcija A. Rekao, Ante Topić Mimara, čuveni kolekcionar koji je uložio veliki svoj imetak, skupljao umetnine i posle je to poklonio državi Hrvatskoj i sad u centru Zagreba ima veliki muzej Mimara, rekao veliki junak hrvatski. Rekao 2, rekao najbolji hrvatski fudbaler Mislav Oršić, onaj što trči 100 metara ispod 8 sekundi, rekao što ga trener nije teo da ga pusti da igra protiv Argentine, inače bi osvojili svjetsko prvenstvo, rekao posle je dao golčinu tamo ovima Marokancima, rekao Mislav Oršić, rekao viš kako drži ovaj mač, rekao znaš šta znači to što drži mač, Mislav Oršić, kaže, kao ne znam, pa rekao to nije juriš, razumeš, to ovi u pozdini kukavice viču juriš i lože ove, rekao viče za mnom, znači on Mislav Oršić pojuri, razumeš, za mnom i ovi ceo i odbrana i golman svi idu u napad, razumeš, to je ovaj napadački fudbal, razumeš. I rekao 3, pod C rekao Ban Josip Jelačić. Jo, kao ja, ne znam, kao ja mislim da je Ban Jelačić, kao je, pogodio si, dobro, kao imao si 2 opcije. Ja se ja tako šaljem s ljudima i ljudi generalno ne znaju istoriju. I onda, zato što ne znaju istoriju, sa ljudima se manipuliše, znaš. On je rođen, EGG je rođen u Novom Sadu, u Petrovaradinu. Petrovaradinu, tamo je skoro obnovljena njegova rodna kuća. A on je inače sarađivao sa čuvenim srpskim junakom Đorđem Stratimirovićem, koji je odlikovan najvećim ordenom za junaštvo, Obilićem medaljom. I oni su zajedno ratovali protiv Austro-Ugarske, razumeš? I onda svaki čovjek koji zna istoriju u Srbiji
Bane Lečića smatra i srpskim junakom, ne samo hrvatskim junakom, on je bio i hrvatski i srpski junak, naravno. Nešto ta položaj Bana isto konja, nešto su ga okrenuli u jednom stranu, pa su ga sad okrenuli u drugu stranu. Ma to je nebitno. Imaju te neke rasprave oko toga. Ma mogu oni njega da okreću. Što to znači ovaj zapravo? Da. Pa to se, ljudi se bave tako nekim glupostima, da li drži... ali evo, znaš šta bi trebao, kako si ja zeznam s ovima što nemaju pojma o istoriji, to možeš napriš jedan intervju na trgu Bana Jelačića i da pitaš ljude tu koji prolaze. Izvijete, može jedno pitanje? Može. Recite mi, u kojoj ruci Ban Jelačić drži knjigu? U levoj. Nije u levoj. U desnoj. Nije ni u desnoj. Pa kako nije u levoj? Pa ne drži knjigu, ima drži mača. Ti kad bi pitao ljudi, oni ne bi znalo da prirad da on drži. Tako da ljudi, tako da kad ljudi dođu tamo na Trg Republike u Beogradu, ja im postavljam tako neka slična pitanja, tako se šalim s njima, razumiješ? I ljudi ne znaju istoriju, ljudi se bave tim pitanjima da li drži mač, da li drži knjigu, da li okrenut na istok, da li na sever, šta to znači. Da se bave tako nekim vrađbinama, a da ih pitaš po čemu je on znamenit, šta je on radio. Pa da, on je bio uklonjen, kad je on biti vraćao, 91. nego ja mislim da je vraćao na trg. Pa zato su onda su rekli da su ga krivo usmjerili ili namjerno krivo i onda su bile rasprave oko toga, ne? Pa dobro, bilo bi bez veze da je okrenut sad tamo prema onoj zgradi, razumeš? Ja, pa, ovako je estetski, mislim, okrenut u pravom smeru, tako da ljudi treba se bave time ko je on bio i šta je on radio, razumeš? Evo, da nema ovog fudbalskog kluba Zrinski, ja mislim da ljudi u Hrvatskoj uopšte ne bi čuli za tog Zrinskog. A taj Nikola Šubić Zrinski, on je spasio Evropu od turske okupacije. Pa da, dobro, on je dosta popularan, nema reći, u Hrvatskoj. Jeste, da. Je, on je, da. Kad bi pitao ljude na ulici... Pa mislim da bi znali. Da bi znali o njegovu istoriju, šta on. Ne bi znali, znali bi da je poginio junačku boju u Sigetu. Ali protiv koga, teško. Da, da je umro Sulejman u okupaciji Sigeta toga i to. Misliš da bi znali? Da, mislim da bi to znali, ali za Bana Jelačića ne bi, već. Za grob ne bi niko znao, za mjesto gdje je rođen. Rijetko ko, isto niko, vjerovatno. Ali evo, pazi, na primjer, Nikola Šubić Zrinski, zahvaljujući njemu, Turci nisu zauzeli Beč. Da li to ljudi znaju? Mislim da znaju, da. Razumeš? Jer on je naneo takve gubitke turskoj vojsci, da su oni bili toliko osakaćeni, da oni su bili, znači, ono desetkovani kad su došli pred Beč. Da nije bilo Nikole Šubića, Turci bi zauzeli Beč 100%. Znači, 100%. I zato ja, kad tu sedim s nekim ljudima, kažem, s nekim iz Hrvatske, ja kažem, rekao, Evropska unija bi trebala svake godine da isplaćuje Hrvatskoj bar 100 milijardi evra zbog Nikole Šubića Zrinskog. Da nije bilo njega, to bi sad sve bila Turska imperija. Sve. Pa bi, da. Ali znaš šta, još par godina ovakve inflacije bi isplaćivaće nam 100 milijardi evra u sklopu ovog normalne uplate. Jel' tako? Inače, kad si spomenuo majicu, evo... Inače, ovu sam majicu, da kažem, napravio specijalno za tvoju emisiju. Htio sam da kupim neku majicu preko interneta Bana Jelačića i sve neke bezveze majice. Htio sam nešto u Hrvatskoj da kupim. Vidim, tu se neki zafrkavaju, napravili majicu, nešto, Ban Jelačić sa Ray-Ban naočarem i ovo. To da uzme neko da ih nalupa, brate, se ismejavaju na račun Bana Jelačića. I evo, donosio sam za tebe i za tvog kolegu, donosio sam dve majice sa Skenderbegom. Ali sa likom Skenderbega, jedna ovako tamna, jedna svetla, evo, izvoli. E, hvala ti. Evo i kesa. Hvala ti. Sinke, koji ćeš ti ovaj? Crno, a? Evo ga, čisto da se vidi u kameru, da ovo izbacimo ovako. Zanimljivo je da je Dinamo, kad smo već nešto spomenuli, taj nogomet Oršića ispod Skenderbega, ali albanskog kluba. Aha. 2018. To im je zadnje ispadanje. Zadnji put da mi zasegnulo je ovu ligu. Bilo kako, evropsko. I to... Ko je to slikao? Jesu to nekakve majice ovakve? Pa slikali su neki momci, ja sam to malo izreklamirao, pa sam motivisao neke ljude da to naslikaju. I ovaj... Kako se zove? Već se da ne smeta. Inače, Skender... A ja tebi evo dati isto kad su ti blagdani i to. Od našeg zajedničkog prijatelja. Elvis Duspre, najbolji književnik u Hrvatskoj, u novijoj hrvatskoj povijesti. Priča jednog vrapca. Priča jednog vrapca, znači preporučuju knjige. Elvis Duspre, fenomenalne knjige. On te brani uvijek u podcastu kad gledate i nešto krenu kuvati.
Pa on mene brani, a neće sebe da brani. E, pa to je problem, tako da... Da. Nema veze. Šta, inače, ovaj, htio sam nekako započeo s time što se desilo u zadnje dvije godine kad si zadnji puta bio u Skype intervju. Evo, moram priznati da si u onakvoj formi, si fit si. Pa eto, mislim, uvijek si više manje fit, ali ono... Pa eto, malo tu nešto. Ovaj, standardno, ja sam, ovaj, od kad sam se preselio na selo 2015. Ovaj, baš to je najbolji period u mom životu što se tiče rada. Mozak mi bolje radi kad sam u prirodnom ambijentu, znaš, ono, to je zaista... Mislim, čudim se kako sam izdržao da živim toliko dugo u Beogradu i... Ovaj, mislim, znao sam da treba da dođem na selo i u prirodu, ali nisu se sklopile kockice i onda se 2015. sklopilo i zaista od te 2015. sam ju radio najviše što se tiče ovog posla koji se bavio, ali sam u isto vrijeme bio i najviše napadan. Ovaj, i onda kažem, sedim tu sa jednim prijateljem, skoro sam razgovarao sa, ovaj, snimao sam emisiju sa Kristijanom Golubovićem i onda ja ga pitam, rekao, Kristijane, pošto su njega proganjali, lažno optuživali za razne stvari, jer nije teo da se pokori i da bude u sistemu, da radi za kriminalce. Ja ga pitam, rekao, jel znaš jednog pametnog čoveka u istoriji koji se eksponirao na visokom nivou da ga nisu proganjali? Znači, ne možeš ti da budeš u ovom svetu pametan i da se eksponiraš na višem nivou, a da te ne napadaju. Mislim, ti na niskom nivou kad se eksponiraš, evo, na primjer, ovi klinci koji mi stalno šalju mailove. Razumeš, oni u školi neće da puše, neće da se drogiraju, neće da se kurvaju, odmah, razumeš, hijene skaču da im se krvi napiju. Odmah dolaziš na udar čim hoćeš da budeš normalan u ovom svetu, znaš. Tako da, ovaj, tako da, eto, nije se promenilo nešto specijalno. Ovaj, promenilo se na bolje, eto, rade se neki projekti dobri i tako upoznao sam neke dobre ljude i pripremamo neke nove projekte i tako. Da, pa dobro, zaposlen si cijelo vrijeme. Kad sam gledao malo pripremu za današnju emisiju, malo tvoje gostovanje i to, stvarno te onako fino to, ima nekako kontinuitet. Ovaj, doduše, spomenuli smo Golubovića, sad kad sam otvarao njegov, ovaj, kad sam gledao intervju njegov s tobom, neki intervju je izbacio sa Tešo Tešanovićem da mu ovaj nije gostovao nešto što je bilo. Ne znam šta se to događa s Balkan Info, me si išto pratio. Jesi, kakvim si ti uopće odnosima više s njima? Pa znaš šta, sad ja... Sad su se razdvojili, to si vidio vjerovatno. Da, vidio sam. Pa znaš šta, ja sam... ne znam koje je to bilo godine, 2018. prestao da radim sa Balkan Infom. Mislim, imali smo lepu saradnju, ja sam teo eto, tu da im pomognem koliko sam mogao. Generalno ja volim da pomognem svakome ko radi neki pametan projekat. Retki ljudi rade neke pametne projekte. Bez obzira što nisam se slagao sa njima oko svih detalja njihove produkcije, ja sam im rekao prijateljski, pošto smo bili ono, prijatelji smo, bili smo zajedno, ja i Teša i taj vlasnik, taj dečko iz Crne Gore koji je kupio tu opremu i to je mlad momak. On je kupio tu opremu i oni su radili taj posao. Ja sam teo da im pomognem, onda smo bili u Crnoj Gori, snimali smo reportažu u kućima. Ja sam im dao tu neke sugestije, onako prijateljski, i teo sam da im pomognem. Međutim, kasnije nije tu bilo korektnog odnosa sa strane tog momka koji je kupio tu opremu, koji je tu bio glavni. I ja sam rekao da više neću da gostujem. On se posle izvinuo, ja sam rekao okej. Okay. Znaš kako, ja imam jednu devizu u životu kad neko namerno prema meni bude nekorektan. Ja s njim prekidam svaku saradnju. Znači, on se izvini u redu. Jer imao sam iskustva u životu da kad me neko namerno ispali, pa mu ja oprostim, pa opet smo mi kao prijatelji, on mi posle zabije još jače nož u leđa. Tu sam naučio lekciju. Znači, ko me namerno ispali, može to da bude neka sitnica. Razumeš? Neću s njim više da imam posla. Ja se ne ljutim ni na koga, ali to je moj način rada i moj način i odnos prema ljudima. I ja sam rekao neću onda više da radim za Balkan Info. I on se izvinuo, ja sam rekao okej, ali ne radimo. I nisam ja nigde javno izlazio da nešto ja sad pričam Balkan Info i taj dečko iz Crne Gore. Oni su radili veliki posao. I Bog je preko njih uradio veliki posao. Tad kad sam ja prestao da radim za Balkan Info, ja sam se čuo, Teša mene zove šta je bilo, ja mu kažem to i to, nije u redu. Razumeš, ja neću više tu da radim. Ti ako hoćeš radi, iako moja dobronamerna sugestija ti je da pokreneš neku svoju priču. Razumeš, jel, nije to korektan odnos. I Teša kao dobro, važi, on je to primio k znanju i sad kad se desilo, mislim, posle 4 godine, Teša kaže da nije fair, da ovo, da ono, pa čekaj, prijatelj, što nisi izašao odmah. I on kao, bio si u pravu, Miroljube, javio mi se porukom, ja kažem, okej,
Ali, mislim, ja se ne slažem da sad ja sad njega tu javno da kritikujem, ali mislim da, da nema, nema nikakvog razloga da on se ljuti na tog momka. Ti si bio tu u produkciji, mogu si da napustiš, ako ti se ne sviđa, razumeš, mislim, zajedno ste tu radili. Jer znaš kako, ti kad s nekim nešto radiš i ti ako njemu stvoriš prostor da te on prevari, ti si kriv. Znači, ti se loše oženiš i sutra te žena ispaljuje i žena mi kriva. Pa čekaj, prijatelju, ti si je biro, razumeš. Tako da, mene otac učio da za sve loše što u životu doživim, sam sam kriv. I tako da, ja se ne slažem sa tim njegovim nastupom što sad proziva Bakanifo. Da, oni rade za si režim, oni rade svoj posao, šta tebe briga, čovječ? Nemoj se baviti drugim ljudima, bavi se svojim poslom, znači, mislim, to, ja se tu ne slažem, mislim da Teša nije tu, da tu, da tu greši što to radi. Ja sad njega ovako prijateljski, dobronamerno kritikujem, ništa... Pa, ja bi došao kod njega, on će nekakav novi projekt Teša pokrenuti, ja bi došao kod njega u Balkan Info. To ne bi, ja nisam imao nikakav sukob sa Tešom. Mm. To što je on ostao da radi u Balkan Info, ja sam zbog toga s njim nisam sarađivao. Mm. Znači, da, pa ali ja nisam imao nikad problem sa Tešom, imao sam neke primetbe na neke sitnice, ne bi sada spominjem. Na neke primetbe, imao sam neke sitne primetbe, ja sam to njemu sugerisao. Tu kad me sekao, kad me uskakao u usta u emisijama, kad nešto ja spomenem, nešto levo, on misli da ću ja pričam desno. Pa ne, nisam ja krenuo da pričam desno, ja pričam samo ono što me pitaš. Tako da, to je sitno. Tako da ja s njim nisam imao, Teš je uvijek bio korektan i ja nemam nikad problema, ali mislim da taj momak koji vodi Balkan Info, on to vodi najbolje što on zna. I on je, Bog je preko njega uradio veliki posao i sad ja njemu da pronalazim crno pod noktima, on je izabrao neki svoj put. Srećan ti put, prijatelju, ne možemo sarađujemo. Mislim, ja po tim uslovima ne mogu da sarađujem. Jer ja, znaš, ja od ljudi tražim samo jednu stvar, a to je malo poštovanje. Znači, samo malo poštovanje. Ako nema ja ne tražim pare, ja nisam tražio nikakve pare od Balkan Info za to što sam radio tamo i što sam dolazio. Razumeš, ja sam tad živeo na jugu Srbije. Meni treba, razumeš, to je skoro 300 km dođem do Beograda i 300 da se vratim. Razumeš, izgori mi benzin i ono. Meni je drago kad neko radi nešto pametno, to su retki ljudi koji to rade. Mislim, meni se sviđa i ovo što ti radiš i zato mi nije teško da dođem ovde. Tako da, ali ne treba mi treba kod ljudi da ako nemaš ništa pozitivno o njemu da kažeš, nemu ništa kažeš. A sad ti njega prozivaš da on nije bio korektan prema tebi. Pa ako nije bio korektan, treba si da izađeš odmah. Tako da mislim da je Tešak generalno profitirao iz cele te priče s Balkan Infom koliko god. Da taj momak njega nije dovoljno cenio, jer Teša ipak je jedan od najpopularnijih voditelja na našim prostorima i šteta što taj dečko ga nije to prepoznao pa da ga motiviše. Jel ti kad imaš, razumeš, golgetera u fudbalskom klubu koji daje po sezoni 50 golova, pa tva nećeš da ga motivišeš da ostane u tvom timu, nećeš da mu daješ ono, razumeš, za hleb i paštetu, razumeš, samo, znaš, on je skroman pa ću da mu dajem za hleb i paštetu, razumeš. I onda će on jednog dana da ode, razumiješ? Pa da. Pa jedno što mi daje, apsolutno slažem svim što si rekao, taj šteta što se izrečene neke stvari, pa je sad u obrisama preko 1000. A nema tu veze, znaš šta je pojenta? Epizoda s Tešom, a ima stvarno to super, legendarnih gostovanja, mislim, baš šteta, ne znam, hoće to vratiti nazad. Pa vidi, šta će drugi da rade sa... Šta će drugi da rade? Mi time ne treba se bavimo. Teša treba, po mom mišljenju, on nije trebao ništa tu da proziva Balkan Info i tog momka i sad tu nešto on će diže tužbe. Mislim da je to pogrešno. On bi trebao da kaže, izvinjam se tom momku što sam ga vređao, ja sam kriv što sam sve to izgovorio, jer trebao sam ranije da izađem ako mi se ne sviđa. Trebao sam da poslušam Miroljuba pre 4 godine kad mi on sugerisao da ja pokrenem svoju priču. Znači, pogrešio sam, ne mora nikad ni da vraća te emisije ako neće. Iako mogu odmah ti kažem da sve te moje emisije su moji prijatelji skinuli, tako da sve moje emisije su, razumeš, na hard disku i u svakom trenutku mogu da ugledaju svetlost dana ukoliko postoji pravni okvir i pravna opcija da se to... Jer znaš šta, ti na YouTube-u lako to samo pošalješ YouTube-u mail i oni to odmah obaraju, razumeš? Pa istina, da, copyright strike. Tako da, ali vidi, mi možemo da napravimo 10 puta bolje emisije od tih koje su bile na Balkan Info.
Teša, znaš, Teša je ovako specifičan voditelj, znaš, onda te on provocira da ti pričaš zanimljivo, razumeš, on je jedan od retkih ovaj voditelja koji ima još jedan, ima onaj tamo sa KTV televizije, ako se s njim ne slažemo oko mnogih pitanja, onaj Aleksandar Dikić, on je isto ovako provokativan i on stalno voli neke provokativna pitanja, kako, a zašto, a čekaj evo, i onda sa njim isto volim da sa njim, nije ono sterilan voditelj, razumeš? Pa da, šteta mi najviše zbog tih emisija, ajde. Nije se morao tako zakačiti, jer kažem, 1000 emisija, bilo je stvarno nekih ikonskih, ne samo s tobom, nego i sa drugim gostima. Da. Baš ono što se gledalo ispod ova, mislim, baš šteta. Dor Tešić je sigurno napravio super svoj ovaj projekt, bez daljnjega, ali ovaj šteta. Da. Možda, kako zna, bio sam nešto, to sam u biti vidio kod Golubovića, da se nije mogao pojaviti, odvjetnik mu je zabranio pojavljivanje Tešu u emisiji, onda je Golubović sam 45 minuta pričao o monologu. S obzirom nije imao gosta jer mu je otkazao zadnji tren. To mi isto bilo žao, ali dobro šta. Dobro se snašao Golubović. Zapravo se dosta dobro snalazi u Vojteskoj ulozi. Da, on je ovako elokventan lik i on je doktorirao životnu školu. On, sa njim možda pričaš o svim temama, on je izuzetno načitan. Njega su ovako etiketirali kao nekog kriminalca. On je jednostavno, znaš, ti si u vreme kada je on odrastao, on je od mene mlađi 4 godine, to je vreme komunizma, gde ako nisi komunjara, ti ne možeš u ničemu da uspeš. Isto koji danas, ako nisi u nekoj stranci, u nekom tajnom društvu, u nekoj organizaciji, nekoj ekonomskoj, humanitarnoj i tako dalje. Ti ne možeš... Svjetski ekonomski forum. Da, ti ne možeš, znaš. I onda je on je tu kao neki Robin Hood sa nekim solo igračima, razumeš, koji su imali svoje nedostatke i mane, nije hteo da bude u sistemu, njemu se to nije svidjelo, onda nisu mogli da ga kupe, pa su mu nameštali, ali on je ostao da se bori za neku slobodu, kako on to vidi, tako da on je jako pozitivan lik, znaš, šta god ljudi da misle o njemu, on je jako pozitivan i mislim da njegovo vreme tek dolazi što se tiče tih nekih pametnih stvari. Ma ovo je super stvar, voljem mi to, mislim, dobro ga vidjeti u tom, Zadruga mi nije baš Nije vjerujem da nije, pa rijetko čije mi je ukusu, ali ljudi gledaju, pa onda ima nekog smisla. Pa znaš šta, vjerovatno je on ušao u to, ja ga to nisam pitao, ali vjerovatno je ušao u to, razumeš da možda da uzme neku paru, jer, znaš, bio je, na Robi su ga držali, ima porodicu, ima decu. Nije se on tamo nešto eksponirao da je on tamo pravio neki incident. On je tamo ušao, pošto je popularan, uzao neku paru, pretpostavljam, nisam ga pitao, ali pretpostavljam da je zato ušao. I da bi mogo ono čisto da zakrpi neke rupe, ali on je inteligentan i mislim da što se tiče njega, ja se ne brinim za njegovu budućnost. Da, kad si ti prestao gostovati u Balkan Info, pričalo se ono kao gdje ćeš sada, kako ćeš se snaći, ali vidim da ti kanal ide jako dobro, nevezano za tvoje druge gostovanje pa drugim emisijama, pogledao sam dosta tih videa i komentari Biblije idu dosta dobro. Pa eto, ja sam zadovoljan. Pa znaš kako, ja sam do Balkan Infa, imao sam taj moj YouTube kanal gde sam kačio neka predavanja samo. Međutim, posle kad sam prestao da gostujem na Balkan Infu, onda sam pokrenuo, više sam se aktivirao na mom YouTube kanalu. Slično se desilo, ja sam najaktivniji na mom forumu, tu su uglavnom ove prve informacije koje ja objavljujem na forumu Centra za prirodnjačke studije, a taj forum isto nastao da sliča način kao i moj YouTube kanal. Ja sam gostovao na forumu Vidovdan, u jedan forum u Srbiji, to je jedan sajt u okviru koga je bio forum i ja sam tu gostovao i to je bilo ono, taj sajt je eksplodirao i taj forum kad sam ja ušao, nije sada da se hvalim, ali imao je za nekih 6 meseci preko 500.000 poseta i pregleda. Međutim, onda su počeli neki da to buše i tako dalje i onda taj administrator je jednostavno počeo prema meni da bude nekorektan i ja jednostavno sam prestao tamo da gostujem. I onda mi se javlja jedan dečko iz Kragujevca i kaže, pa Mirilo, što ti ne pokreneš svoj forum? I onda sam ja pokrenuo, on je uradio tu skriptu i ceo taj softver i onda sam ja pokrenuo tako, isto slično Balkan Info, tu smo krenuli, emisija išla jednomesečno, kad je tu prekinuta saradnja, uz opet ponavljam svoje poštovanje prema svima koji su radili u Balkan Info i koji još uvek rade, ja nemam ni jednu ružnu reč da kažem o bilo kome, oni su
radili najbolje što su mogli, radili smo dodane tačke, sad svako na svoju stranu, nemam ništa ružno da kažem. Znaš, ne postoji čovjek koji je savršen. Ja gledam ljude na, ja ljude delim na one koji su nešto uradili dobro u životu, nešto korisno, i one koji ništa nisu radili u životu korisno. Tako da ljudi koji su radili neke stvari, a ljudi iz Balkan Infa i Teša i taj dečko iz Crne Gore, ja mu ne spominjem ime zato što Teša ne spominje, pa neću, eto ja sad da ga, da ispane da ga da prozivam. Ispane, da, ja, fantom, da, ovaj, da ja nešto prozivam. Tako da, ali eto, ispalo je tako da kad sam ja prestao da radim sa Balkan Info, onda sam se više aktivirao na mom YouTube kanalu, kad sam prestao da radim forum tamo na Vidovdan, onda sam pokrenuo moj forum. Tako da evo sad smo ovih dana i na Spotify-u i na ovim nekim drugim platformama okačili sva ta predavanja i u audio formatu. Mm. I tako planiramo još neke nove projekte da radimo. Da se promoviše ta neka pozitivna priča, eto, jel, ja kažem, kap istine je jačan od okeana laži. Tako da kogo oni zatrpavaju sa lažima i sa svojom kompjuterskom animacijom i onim milionima koji uložu, to je sve ono kao prašina, razumeš, kao prah. Mislim, ti kad jednu kvalitetnu emisiju ili program napraviš, to se sve raspaši kao kula od karata, sva ta građevina laži. Tako da treba da radimo ovakve programe i ovo što ti radiš. Vidio sam da dovodiš goste koje niko ne sme da dovede, tako da. Pa, ti si zapravo nekako generator te nekog alternativnog, alternativnih medija, odnosno kad se ti pojaviš kao gost, eksplodiraju više manje. Sad ima stvarno dosta u Srbiji, koja je Slavija, Srbin Info, ne znam sad to, baš onako ekstremno su popularni, ti, ako je dobar naziv alternativni medija, mislim da je, da. Pa znaš šta, imaš puno tih nekih podcasta, ali retki su koji imaju zdravu priču. Naprimjer, po meni najbolji podcast u Srbiji je Dijalog podcast koji vodi Vladimir Trifunović, jer tu dolaze samo gosti koji pričaju pametnu priču. Tu nećeš ti da... Pozdrav Vladimiru, inače da. Ja znam, iz jednog putovanja sam s njim putovao. Da. Naprimjer, on tu se dovode stvarno probrani gosti. Sad, ako ti hoćeš da napraviš reality od svog podcasta, dovodiš takve padavičare, onda ćeš da imaš veliku gledanost. Ljudi generalno vole smeće, ali... Onda si se prodao zarad, razumeš, novca ili tako dalje. Naprimjer, najgledaniji videi na mom YouTube kanalu su komentari pesama gde se ja zafrkavam. Da. Razumeš, to su najgledani. Ja sam to pre nekoliko dana, razmišljam nešto, brate, ja tu radim komentare Biblije, ovo ono na kanalu mi stoji, razumeš, komentar pesme Latino Evropa i Relja i ne znam ovo i... Razumeš, Ali dobro, to je zabavno, ma mora biti zabavno sadržaj. Mislim, ma ne, to je neozbiljno, brate. I onda sam ja ušao i... Obrazovno zabavni sadržaj. Obrazovno zabavni sadržaj. I onda sam ja ušao i te videe sam stavio na kao privatne i više nisu dostupni, razumeš? To sam ukinuo, razumeš? Onda sam ukinuo sam video gde sam prozivao Novaka Đokovića, pošto ne slažem sa njegovim tim nekim tehnikama kojima se on bavi na duhovnom polju. A kad ih je ono razvalio u Australiji, i kad onda sam rekao svaka ti čas i onda sam skinuo sam sve videe gdje sam ga prozivao za te neke stvari, jer kad neko radi nešto pametno, ja neću ošto se bavim sa onim što on radi, s čime se ja ne slažem. Znaš, on je dosta uticajan i onda on kad nešto promoviše što nije kako treba, onda se mnogi za to pecaju. Ali on ih je razvalio, razumeš, u Australiji i stvarno, mislim, Novak Đoković je najveći promoter prirodne medicine u svetu i stvarno skidam kapu. I sad ja tu nešto njemu da pronalazim crno pod noktima. Samo, brate, ti tutnji. Sad su ga baš danas objavili ili jučer da će ove godine moći igrati, odnosno sljedeće u Australiji ipak. Pa dobro, to on je izabrao taj put. Da, to mi je super da su mu sad bez obzira što nije zadovoljio, nema veze kao sad. Pa znaš šta, po meni to nije njegov nivo. Mislim, neću ja da mu se mešam, neko on radi što, ali to nije njegov nivo, razumeš, Australijan Open. To je... Nema veze, pa nemaš da će biti konačni pobjednik kad ode tamo i osvoji to. Pa on je tamo osvojio već koliko, 15 puta, brate, sad on to... Ovo će biti najslađe. Ma šta, ne razumeš, ima jedan pevač iz Banjana, čuveni Milomir Miljanić, on peva pesme samo ovako, patriotizam, moral... Tradicija naš, a on je jedan od najpopularnijih, možda najpopularniji pevač u Srbiji i Crnoj Gori, Milomir Miljanić, i
njegova, ja stalo citiram naziv njegove turneje, sjećam se, jednom sa Slavije se spuštam dole prema prozim proželjenjske stanici, stoji veliki billboard za koncert, odnosno za turneju Milomira Miljanića, idem tamo gdje me vole. Znači, ideš tamo gdje te vole, brate, staćeš ti u Australiji među one ciju-ciju miševe koji te ne poštuju, pa oni treba da se klanjaju do zemlje kad ti dođeš, oni tebe stavljaju tamo u neki zatvor, u neki izbjeglički hotel, oduzimaju ti mobilni telefon. To nije njegov nivo, to je peta liga, to su... Ali ja mislim da ga voli, voli ga narod, a to što ga političar ne voli. Vidi, narod voli, svuda narod voli pametne ljude, ali narod se ne pita ništa. Razumeš, ti dođeš tamo, narod te voli, a ovi te šutiraju, razumeš, i vređaju, i šta ti ja znam. Tako da, ali dobro, ako on to izabrao, mislim da postoje mnogo bolje stvari gdje on može da se sa svojim ogromnim znanjem iz medicine, iz zdravlja, Znaš šta, profesionalni sport nije nešto što je dobro za zdravlje. Razumeš, ne postoji profesionalni sportista koji nije bolestan. Svi su oni bolestni, razumeš? Osim Mislava Oršića, naravno, podržava se. On je zdrav, top ovaj. Onda nemaš ti profesionalnog sportistu koji ne konzumira neku štetnu hemiju. Opet Mislav Oršić izuzetak. Zato on možda pretrči. Brate, kako je pretrčao onog futbolera Chelsea, trčao 70 metara, još ga ovaj vuče za dres, pa za ruku, ovaj ga gura, ono, brate, i dođe do Goša i zove lobu i Goša, brate, ono, ne možda ga srušiš, brate, ko tenka, razumeš, ono. Ima noge ko Safet Sušić, brate. Ono, stabila, da... Ima prangi, ovaj, kad puca, iz ovih mrtvih kuteva, ovaj. I onda ti, taj profesionalni sport, to nije dobro za zdravlje. Mislim, za fizičko zdravlje, a nije dobro ni za duhovno zdravlje. Pogledaj ti sportista kada go. Kako se on radi? Razumiješ to? Mislim, kakva ti je to radost, brate? Razumiješ ti, dođeš kući, čeka te dete, ti gdje si mali, razumiješ? Ovaj, brate, dobija diabetes od tvog vriske cike, razumiješ? I onda kad se baca, znaš, kad se baca na koljena, da proslizaju, pa je, razumiješ? Unište si koljena slizanjem, ovaj. Dobro, imaju tu u Zagrebu ovog Marka Žigrovića, pa će onda ih pegla, je. Tako da, znaš, nisam, ja, mislim, sport... Ima vladika Nikole Velimirović je jednom lepo rekao, kaže, od kad su fizičko vaspitanje i sport zauzeli mesto fizičkom radu, zdravlje nacije u naglom opadanju. Jer ljudi su nekada živjeli u prirodi, bavili se fizičkim radom. Zato, na primjer, jedan od najjačih i najizdržljivijih sportista na našim prostorima ti je ovaj džudista Nemanja Majdov. Jer on je trenirao u zatvorenoj prostoriji, razumeš, stegovima, pa nešto. On, brate, ode u potok i izlači balvane na leđima, razumeš? Da, ko Fedor, ovaj, Fjodor. I onda, on je prirodno jak, to ti je ko Vukojica Sandić. Razumeš, odrastao na Bobovu, tamo u planini, brate, izlači balvane, radi fizičke posle, kosi, on okosi pola hektara dalje. Znaš, kakvi su, to su ljudi, to su neverovatno jaki ljudi, znaš, i zdravi. Razumeš, jer fizički rad je ono za šta je Bog stvorio čovjeka, tako da, ja sam više za promociju takve vrste zdravlja. Sa druge strane, ljudi koji se bave profesionalnim sportom, pošto je tu dosta mulja i tu se svašta radi, oni imaju dosta snižene kriterijume, mnogi od njih, po pitanju moralnih stvari. Naprimjer, studije ima u knjizi Zakon i zdravlje i izlečenja, koja može besplatno se pročita na sajtu zakonizdravlja.com. U toj knjizi ima jedno poglavlje o nasilju. I onda pokazuje koliko su profesionalni sportisti skloniji i fizičkom i seksualnom nasilju. Koliko su oni više skloni nego ovi koji nisu profesionalni sportisti. Jer se kvari se karakter i kvari se neko od svih. Opet, i testosteron, povišen testosteron. Pa dobro, to, ne to, nego, znaš, onda tu se svašta, znaš, ti da bi ostvario cilj, ti da pitaš jednog sportistu, evo, jel prihvataš da 4 godine budeš top, najbolji i da posle toga umreš? A nije slučajno... A čak i pitali su neke to pitanje. Evo pitanje, kako su mogli da znaju Simpsonovi da će Kobe Bryant da pogine u saobraćajnoj nesreći? Da li je on u helikopterskoj nesreći? Da li je on možda, kao što mnogi pričaju svoje iskustva, napravio pakt sa demonima i sa đavolom i rekao, vidi ovako, hoćeš da budeš najbolji? Vidi, mi ćemo ti pomognemo. I bit ćeš najbolji određeno vreme, na kraju ćeš... Daj da ja budem najbolji, pa posle neka umrem. I to ti je filozofija starog čovjeka. E, vidi ona zgodna konobarica, baca, jao, kad bi mogao s njom, razumeš,
odigram partiju šaha kod mene kući, brate. Pa posle neka umrem, brate. Danas je to Netflix and chill, ovaj. Razumeš, pa posle da umrem. To ti je filozofija savremenog čovjeka. Daj mi to, pa makar umru. Možda se Knol Dol pogleda. Da, da. Da, da, Knol Dol, ovaj, šta kaže. Ko je taj? Ivana Knol, ovaj, navijačica. A, mislim da to ona što je navijala, ona kao nešto sa nekim Bruce Halterom. Da, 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 tamo. U kockicama, da, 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 naša kao navijačica. A šta s njom? Pa ne, ne znam, pita Sinke, ovaj, ne znam šta s njom. Evo tako, prijatelju, ona je fina devojka, do sada navija za svoju nogometnu reprezentaciju, ona se prodala, ona prava kršćanka. Da, da, da. Ona se zafrkavate ljudi, brate. Je, da, da, ovo je, da, mentalno i fizičko tako da to, zdravo. Znaš, tako da ja nisam, znaš, ja mladim ljudima više sugerišem, idi prijatelju, jaši konja. I šta je, evo, sedni u najbolji Mercedes, idi rentaj u renta car, najbolji Mercedes, šta košta to 100 evra da rentaš najbolju mečku. I otiđi za 10 evra da jašeš konja, toliko koša čas ili 15 evra da jaše. I vozi mečku ceo dan, a ovde jaši konja sat vremena. I da te pitam, gde si se bolje proveo? No što je jahanje konja, brat? To je neopisi događaj. A koliko je dobro za zdravlje, tu si sav zategnut. Ne možeš ti da jašeš konja da se iskriviš. Tu moraš da si ko vitez, svi mišići da su zategnuti, razumeš? A ti kad uđeš onu mečku, razumeš, ono voziš, ono kičma ti se krivi, brate, sav si... Jašeš konja ko vitez, razumiješ? Imaš po mogućnosti mač. Možeš mač ko Ban Jelačić, razumiješ? Tako da, onda razumeš streličarstvo, pa mačevanje, razumiješ? Pa onda ideš malo kosište. Znaš šta znači, znaš koji osjećaj, ti na primjer uzmeš nečije dete pa zagrliš pa pomiluješ od tvog brata, od strica, od sestre i ovako. A znaš te kad imaš svoje dete? To je poseban osjećaj. Ti kad radiš fizički rad u bašti, proizvodiš papriku, paradajz, krompir, i ti sutra kad sedneš da jedeš, tvoj krompir koji si ti proizvodio, koji si ti plevio, koji si sadio, koji si zalivao i tako je. Znaš ti kakve to osjećaj? To ne može da se opiše. Znači, to je opis, to je neopisio osjećaj, plus si ti radio na tome, razvio si i mišiće i mentalno i sve. Zato je Bog stvorio čovjeka da radi u prirodi i ja ljudima preporučujem takvu vrstu fizičke aktivnosti, to je 2 u 1. M se razvijaš, M uživaš, proizvodiš hranu, nisi zavisan od sistema. Znači ima višestruke blagodeti i koristi kad si u toj priči. Pa da, čini mi se da kad sam već spomenuo Đokovića, da će on ići u tom nekom smjeru, kako bi, samoodrživost ili kako već ovaj. Ne znam, nije mi poznato. Šta je priča? Pa da, nemam pojma, čini mi se, da, nešto da kao da bi nakon karijere, ali vidjet ćemo da... Mislim, dosta sportaša ovaj se odluči tako otići. Mislim da je koji Larry Bird, ovaj košarkaš, da je on ošao isto tako da ga je na selo kupio nekako, napravio si imanje i isto tako ovaj uzgaja svoje. Jedini koga ja znam da otišao na imanje, to je onaj košarkaš Miličić. On je otišao, on se bavi poljoprirodom, on živi u prirodi, na selu i tamo odrastu. Jedno znam njega, ovi drugi svi sportisti otvaraju kafiće, razumeš, restorane, ovo. Da, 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 to definitivno. Za Larry Birda ne znam, a za od ovih sportista, koliko ja znam, samo Miličić je otišao u prirodu. Ovi drugi, mislim, Novak je napravio neku kuću tamo u Vojvodini, ali nisu vidio da tamo ima neku baš... Jokić isto nešto sa konjima, to sam... E da, Jokić sa konjima, to je super, to mi se sviđa. Po salašu sa konjima, to sam vidio. To je lepo da se bavi. Lijepe budu proslave ovako, da. A to, kad si s pravim konjima, to je pravo, da li, kad si s ovim konjima, to nije... S konjusidama. S konjusidama, da. S njima si cijelo vrijeme okružen, više manje, teško je pobić od njih. Zavisi, ako živiš na selu, nemaš posla s njima. Živiš u selu i živiš sa... Ja sam sad nabavio jastreba, znaš kako se družimo. Ovo je bio neki festival... Ne neki, nego najbolji festival te srednjovekovne viteških veština i tako dalje. Tamo u Despotovcu kod manastira Manasija. I tamo sam upoznao ljude koji se bave sokolarstvom i nabavio sam pticu tog Harisovog jastreba. Taj, čovječe. Posle ja pričam sa tim dečkom od kog sam to učio, to sokolarstvo. Jedan dečko, Sem iz Rapkića, evo, pozdravljam ga ako gleda. I onda on kaže da je u Hrvatskoj sokolarstvo jako razvijeno, da su ovde... Naš gost je bio, koji je bio, on je sokolar. Tako da, evo, ja preporučujem svima koji hoće, to je nešto neverovatno i za decu i za odrasle.
nabavi se Harisov jastrb, mužjak. To je ptica između 550 i 600 grama. Ima veliki raspon krila. Ja se nabavi kad je mlada ili... Možeš i mladu, možeš stare. Ja sam skoro sam upoznao radio Zološka vrtu Zorana Trajanovskog, čiju sam ja pticu kupio, ja nisam ni znao. Jer on je tu pticu prodao jednom Saletu iz Banje Koviljače, koji je inače dreser pasa. Volim da reklamiram sve pametne momke. Ima samo da. I onda sam ja bio, sad kad sam snimao podcast kod Kristina Golubovića, snimali smo ponedeljak veče, utorak veče. I sad ja ponedeljak završim emisiju, ja otišao prespavao i sad ono preko dana, znaš, da se negde prošetam, da ja se prošetam u Beogradu, nema ništa, sve ono blejanje, beton, i odem u Zoološki vrt. Tamo dođem, razumeš, sa životinjama. I odem ja u Zoološki vrt, ono nema žive duše, i ja se šetam tamo i sad, ja ranije, znaš, kad uđeš u Zoološki vrt u Beogradu, imaš one ptice. Ja to ono pre samo protrčim, nisam nije. A sad, pošto imam ovog Harisovog jastreba, sad sam se zadržao na pticama, razumiješ. Ja gledam one ptice i stoji dečko i ono, pozdravljam, zdravo, zdravo. I tu se upoznamo, ja saznam da je ta ptica u stvari njegova, iz njegovog legla. I ono što je, što bih preporučio svima da probaju, to je neverovatno, zaista. I on mi je rekao, kaže, možeš ti da uzmeš nedresiranu pticu, jer nemaš ti šta, ona, ti nju tamo već sa 40 dana, 45 dana, ti možeš da je vežbaš da ti doleće na ruku, staviš komadić mesa, jer ona može već sama da jede. Tako da nije neophodno da ti uzmeš, ja sam uzeo istreniranu pticu, ali to nije neophodno. Pa, to sam ti opet, jel moraš sam, možeš sam dresirati ili trebati neke dresirane? Harisovog jastreba možeš sam da dresiraš, to mi je rekao ovaj Zoran, koji je jedan od najboljih na našim prostorima. Tako da, ja nisam radio sa mladuncem, ja sam uzeo od pticu staru dve godine koja je istrenirana. Ali on kaže, Harisova jastreba, nemaš ti šta njega nešto specijalno treniraš. On ti doleće na ruku i kraj priče. Mm. I ti kupi, jer on je mnogo jeftiniji. Otprilike u Srbiji košta mladunac oko 500 evra, istreniran košta oko 1000. Mm. Znači, kupiš mladunca za 500 evra, u Norveškoj košta 160, još jeftinije. Mm. Ili negde iz EU, evo vi u Hrvatskoj možete to jeftinije vjerojatno kupite, uzmeš mladunca i radiš sa njim i vežbaš. I nije to neka nauka. I to je neverovatno. Koliko je ta ptica poslušna i uopšte nije agresivna, neće da napada ni decu, ni mačku, nikoga, razumeš? On lovi neka određena životinja. Pa on, znaš šta, sad ako tu negde ubliz... Ja, na primjer, ovu moju pticu puštam kod mene u voćnjaku, kod mene u dvorištu gde nema okolo ništa. Sad... Da mi psa ne donese. Ono. Pa evo, tu se šeta pas, on ne reaguje. Šeta mačka. Bila je jedna situacija, sletao mi na ruku i on jede ono meso, i komadić mesa mu padne na zemlju. I on sleteo s ruke i dole jede taj komadić, a odavde imam jednog mačora koji odavde dolazi i onako se šunja, znaš, prema njemu, onako polako, znaš. I sad ja gledam sa strane šta će da bude, razumeš, a ovaj jastreb, zovem ga Zev, Zev na hebrejskom znači vuk, pošto inače Harisovog jastreba zovu leteći vuk, a ja volim da koristim te biblijske nazive. I on ovako jede, znaš ono, a ovaj odavde dolazi ovako po 45 stepeni, razumeš. I ovaj ga vidi, znaš kako vidi, ima ovaj te ptice grabljivice i ovaj vidiš. I ovaj došao tu negde na jedno metar i po. I ovaj Zev, samo kad je trgnuo ovako, znaš ono moša, ono kad smo bili mali pa neko, znaš ono kao, neće Tarzan majmuna. I on ga ovako trznuo ga, razumeš, kad je ovaj pobegao, brate, tri dana ga nisam vidio posle ovog mačora, razumeš. Samo se trznuo onako krilo malo. Znaš kakav je ovaj. Znači, jednom kad sam ga šetao kroz šumu, bila neka prepelica, razumeš, i on se popeo na drvo, a on sve mene prati, razumeš, ja ga pustim, on odleti tamo na drvo, ja prođem drvo, on sad sa mnom za mnom na neko drugo drvo. I ja mu stavio komad mesa, znaš, ako sad će da sleti. I on dozgo s drveta, ja nisam ni vidio, kad se zaleteo na neku jarebicu. Znaš ti kako se stuštio, brate. A njegovo glavno oružje su kandže. I zario kandže pod kožu. To je bio jedan ili dva udarca kljunom, imao kljun ovako krivo. Ubio na licu mesta. Znači, znaš, ko bi rekao, znaš, ono ptica 550 grama, 600... Znaš ti šta je ono? Znači, odvalio onu prepelicu.
Jedno sam ga otkrčio. Koliko je narastao? To je krajnja nekakva? Pa ovo, to je sad njegova, to je sad njegova težina tu negde oko 550-570 grama. Jer mužici su oko 30% lakši od ženke. Ali to je takav, to detetu ti da imaš dvorište i da deteta, da daš detetu da radi sa Harisom Jastrem. Jer ove druge ptice su... To, pa koja je razlika između jastreba, sokola, ne znam... A vidi, soko sa sokolom... Veći, vjerovatno. Da. Soko je dosta agresivniji, njega možeš da treniraš, ali on je više za lov i on je dosta agresivniji nego Harisov jastreb. Harisov jastreb je najzad. Onda, na primjer, imaš jastreba kokošara. To je isto agresivna ptica. To nije... Mislim, možeš ti njega da koristiš tu pticu da ti sleće na ruku, ali nije to za to. Znaš, to nije za to. To je... Razumeš, to je kao sad kad bi kupio Porschea, da ideš na pijacu sa Porscheom. Nije to za to, razumeš, nije za to predviđeno. Tako da je soko je već, to je soko je za lov, a orao možda ubije čoveka. Pa da, jer ovaj, taj naš gost, moj prijatelj, ovaj ide u lov sa tim sokolom. On ima neku kacigu kao, ne znam. Tako. Ti moraš to na trinu. Tako, znam da je neka ogromna krila ima karaširi, onako izgleda bi opasno dosta. Da. Harisov jastreb nije, možeš ti Harisovog jastreba i ženku mužja kada koristiš za lov. Ali nije nikakav problem. Ali oni koji hoće da idu u lov, oni koriste uglavnom jastreba kokošara. To je žestoka ptica. Koriste sokolove. I koriste orlova, ali orao je dosta zahtevan, pogotovo suri orao, on dosti, razumeš, 5 kila na ruci, treba držiš 5 kila. I on mora stalno da ide nešto da lovi. I onda u tom procesu treninga, to moraš da si baš neko ko je stručan, on može da ubije čoveka. Nevjerojatno. A ovaj Harisov jastreb mužjak, on je miran, pitom ko... Mislim, nije ni on, moraš da paziš, na primjer, ova ruka s kojom stavljaš meso, ako primakneš blizu, on... vidi da ti je prst masan od mesa i onda te kljucne, razumeš? Meni se desilo da me par puta kljucno i onda sam naučio da samo stavim i ruku sklanjam, razumeš? Da, to ona igla, onaj za iglu, ovaj, kad da, ili te kandžom naš ono, ćapi, pa te ubode malo, ali generalno to je, mislim, može mačka da te ogrebe, može pas da te ogrebe, ali... Tako da, ali on je generalno ono, miran, onako baš za trening i za igranje, fenomenalna ptica, taj Harisov jastreb, ja se zezam, pa kažem, to je jedan naš Haris, on je iz Kuča došao u Tutin, pošto ovi Tutinci su jako simpatični, inače tamo u Sandžaku živi, ili u Staroj Raškoj živi jako puno ljudi iz Kuča, i on tamo puno rođaka, i onda je ove Tutince, kad je bila i ova korona, oni se uopšte nisu vakcinisali, pa ne znam tako, onda ja Tutince, ali volim da... I onda ja kažem, to je neki Haris iz Kuča došao u Tutin, otišao u Ameriku, u stvari taj Haris je neki Amerikanac koji je finansirao tu ornitologiju i te ptici, onda su toj jednoj ptici dali ime po njemu, Harisov. I onda je on poznat kao Harisov jastreb ili Haris, kao skraćeno. Tako da to preporučujem svim roditeljima, znači da decu pošalju na jahanje i da im nabore... Pa i dobro, ovi srednjovjekovni sajmovi su isto interesanti, Moko Vizel, on je po tim sajmovi, pa onda pogledam te neke videe, jedan što objavljaju na YouTube-u, ajmo reći, ne znam, baš YouTuber, da se ne bi uvrijedio ali vrlo interesantno, mislim, za bilo kog, za povest djecu, da. Da. I stvarno se ima svašta za vidjeti tamo, jel? Ali kad ti imaš kući pticu, imaš, na primjer, Harisovog jastreba i ti svaki dan na nju treniraš. 15 minuta, 20. Razumeš, meso, ona leti, pa onda, na primjer, ti staviš meso, pa on odleti tamo kod tebe, pa kod mene, razumeš, ono, dobacujemo se, ptica dolazi, znaš kako je zadovoljstvo, to je, pa onda imaš tu malog konja da se jaše, pa ovo, pa ono, napraviš deci za animaciju na svom imanju, razumeš, jer ako ti deci ne napraviš za animaciju, đavo će da im napraviš za animaciju, đavo će lako da im smisli. Koliko je skupo imati konja i to nekako, ali to, jel si mogu ljudi to priuštiti, čisto baciš nekakve informacije? Kako da ne, ti da napraviš štalu. Standardna štala za konja ti je, mislim, ono, može da bude manja, ali 4x4 metra ili 3x3 završava posao. I to se napravi od dasaka, stave se one metalne šipke i poređuju se daske. Ulazni deo, ako je 4 metra, ti staviš 2 metra, možda bude i manji boks, ali 4x4 je top za njega. Ti 2 metra
staviš u daskama, dva mu ostaviš otvoreno. Tako da on tu stane iza ova dva metra kad duva vetar, da mu ne bude hladno. I ti treba da imaš livadu, ti ga bato pustiš na livadu i on trči tamo, razumeš ovo ono. Onda svaki dan ideš s njim pa ga jašeš. On kad pase travu, njemu treba otprilike za jednog konja pola hektara livade top. I manje. Može i na 35-40 sari on će da funkcioniše. Preko, ima tu malo, kupiš mu malo žitarica, ovo, ono, možeš da imaš, ako imaš drugu njivu, imaš tamo ovde po selima gde niko propada zemlja, niko ne obrađuje, poseješ ovas, razumeš, da mu daješ. Tako da, ti nemaš dnevno da potrošiš na njega, na hranu, znači, nema šanse da potrošiš više od 2-3 evra, dnevno. Znači, nema šanse. Još ako imaš svoju proizvodnju, ništa nema da te košta. A zadovoljstvo je, neverovatno je zadovoljstvo. Tako da, a konj, ja preporučujem, na primjer, ove brdske konje, ove naše domaće. Ne ove engleske, ove tamo napucane od 3 metra. Brdski konj, miran, brate. Jel nećeš ti sin da ideš na trke? Ako hoćeš da ideš na trke, da se mangupiraš, onda to je druga priča. Ali ako hoćeš za rekreaciju, kupiš brdskog konja za 1000 evra. Je, da. Imaš za 1000 evra konja, on ide i kas, i galop, i ovo. Kraj priče, brate. Sinke, jesi jako kad konja ovaj, to je baš odlična stvar. Ovaj. Ma top, bro. Top, ovaj. Ja sam kod djete jaka, puno više nek sada odlično. Ovaj. To mi kod djete to bilo ono najveće. Ili ima nešto ovaj, lepše? Pa da. A znaš kako sam se ja navukao na konje? Ovaj, bili mi na ovaj, tu u okolini Beograda ima jedno brdo, kako se zove, zaboravio sam, dugo nisam bio u Beogradu i tamo na tom brdu, ovaj, pored Beograda, ima kao neki teren i tako dalje, šetnja po šumi, po prirodi, ima neke staze. Kosmaj se zove, da. I došli mi tamo i neki čiča, ima konja, ono neka raga, star konj, sav se ofucao. I on, ono, šeta konja, ako hoćeš da sedneš, 1 evro, i ideš tamo, ne znam, 100 metara i nazad za 1 evro. Znaš. I ja pojavio čerku i bio s dva drugara i ja kažem, hoćeš da kaže, hoću, kaže moja čerka. I ja ovome platim i čerka sedne i konj krene i čerka kao, e, znaš šta, bojim se, daj da siđem. Ovo, posle 10 metara, i dobro, aj siđi. I kao ovaj kaže, čiča, ajde, pošto ste platili, ajde neko od vas da jaše. Ova dvojica neće. Ja rekao, ajde, ja ću, razumeš ono. Ono, kao da potrošim, kad sam već platio. I kad sam ja seo na konja, brate, aaa, kako sam se oduševio. Ja došao kući, ušao da počeo da googlam, rekao da vidim da ima, ili ima neki konjički klub, razumeš? I nađem ovaj, Bog me pogleda, dođem u konjički klub Divađo, na hipodromu vodi jedan mnogo dobar lik, Rade. On inače radi i ovaj, dobro i za ovaj, čamce, brodiće, jahte. Voli čovjek da uživa u životu. I onda vozi se po reci, po jezeru, po moru sa brodićima i voli konje. I stručnjak za konje. Znači, ono, on te za jedan čas nauči više nego u, razumeš, u drugim konjičkim klubima za 10 časova. Stvarno, čovjek je britka sablja što se toga tiče. I ovaj, ja odem tamo i ima vrhunske instruktore. Ja sam za 10 časova, znaš kako, 10 časova po 45 minuta. Naučio sam da se osjećam potpuno slobodno na konju. I kas, i galop, i se. Posle 15 časova, ono, poželeo sam da imam ja svoju štalu i svog konja. I tako da je, tako da radim na tome. To je nešto što nisam ovaj, još realizovao kod mene, to je sledeći projekat ovaj, koji planiram kod mene na imanju. Jer imao sam sad neke ovaj, investicije, pravio sam, ugradio sam solarne panele, pošto ću uskoro da nam isključuju i struju i vodu. Da, sam, to sam htio isto da prođem, ovaj, ali još malo ćemo u konjima. Ja sam bio u Egiptu, kao platio sam nešto, prvo jahanje magarca, to je prije 5-6 godina, pa jahanje konja i onda jahanje deve, mislim da deva, ovaj, deva je najopasnija. Pa zavisi, ja nemam iskustva, ja sam isto, ja kad sam bio u Izraelu i Jerusalimu, jahao sam ovaj, devu ili kamilu. Deva onako bezobrazna je, na svoju ruku je. Ovaj. Pa zavisi kako je, kako istreniraš, naš ovaj, čuveni dreser pasa, ovaj, Slaven Stevelić, on kaže, znaš kako ti je, kaže, ovaj, sa ljudima, to ti isto kaže kao i sa psom. Ti psu ako pustiš 1%, on će s 1% s tom da manipuliše. Ne smeš da mu pustiš. I onda on meni pokazivao kako on trenira kera. Njega psik, tamo neki belgijski ovčar, na šta ono, divlja zver, brate. Ono, kao dinosaurus. Znaš ti kada on njega, brate, na povodac, kada on, razumeš, Slaven Stevelić,
2 metra, 120 kila u mišiće, razumiješ? I on kad uvati onog Belikov ovčara, ti kad ga vidiš u kavezu, pomisliš, ovaj će da me pokida. Kad ga ovaj uvati, bato, kad ovaj osjeti čvrstu ruku. Šta, ko mačka. E tako, i onda ti, sa isto to važi za sve životinje. I sa Kamilom, ili Demom. Kad ti nju dobro istreniraš. Tu, kod Leskovca, ja živim u jednom selu kod Leskovca, ali tu, pored Leskovca, ima jedna mesto Lebane. Sad ne znam da li u Lebanu ili u Medveđi. Tu su dva mesta, jedna pored drugog. Tu su hteli da napravi, predsjednik opštine pokrenuo inicijativu da uvezu dve kamile iz Afrike. Iz turističkih razloga, razumeš, pošto je taj kraj kao ekonomski nerazvijen, ovo, ono. I ljudi vole kada je nešto, razumeš, atrakcija, nešto novo, razumeš. I onda je bilo nešto, kamila košta 3000 evra i 2000 evra da se uveze. Za 500 evra imaš kamilu, brate, u Srbiji. I hteli oni da te onda uveze dve kamile. Iskočili ovi goveđi mediji, kupuje kamile, majmuniše se, troši državne, opštinske pare, bla, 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 i ovaj odustao izgleda. Ali, na primjer, kamila bi mogla kod, razumeš, kamila bi bila atrakcija, razumeš, kad bi bio neko obučen, razumeš, sa kamilom, to je bio biznis i za decu, i za turizam, i ovo, ono, tako da... Ima i ovo, Demino mlijeko, to je nekako hit, je. Evo, zanimljivo, kad smo već spominjali, i Nikola Šubića Zrinskog, mislim da su pronašli veliki broj Devini kostiju po Slavoniji i po Mađarskoj. Zato što kad su Turci za vrijeme opsade nas dolazili sa puno deva, pa su deve umirale na zimi. To sam gledao dokumentarcu Nikola Šubića Zrinskog, nema veze s ovom pričom. Uče, pa vrlo. Da, ali zanimljivo da su pronašli, ne znam, na stotine deva. Deva ovdje gdje ih navodno nije trebalo biti, da. Ma ja mislim da je Nikola Šubić Zrinski njima svima oduzeo deve i onda ih, kako se zove, tako da, ko zna šta. Da, uglavnom, da... Ali to bi bilo... Jakanje deve, jako su bezobrazne, vjerovatno ih ovaj nije dobro ovaj... Ali ne, to je izazov, to je izazov. Znaš šta, ja sad kad ovo... Okrene, samo glavu okrene i hoće to pljuniti onako. A zavi si kako se istrenira, vrati, što ne pljune gazdu. E pa to, kad je on tuče, ne on je tuče cijelo vrijeme. Ne, tuče, on nju lepo istrenira, zna se, isto ko sa psom. Zna se mera, ovo ono ima da sluša i kre... Jer Bog je stvorio životinje da služe čovjeku. Tako da, kad napravim, sad ovo kad budem konja ovo, onda ću da vidim sljedeći korak. Sljedeći korak možda odem negdje u Afriku ili tamo u Izrael. Uglavnom Palestinci rade sa tim kamilama. Dođem tamo kod nekog Arapine i kažem, bato, ajme nauči da radim sa kamilama. Te naučim da radim, kako nije to neka filozofija, pa nije. Da mi je neko pričao sokolarstvo, ja sam slušao neke sokolare, sokolarstvo, to brate mora godinu dana da učiš svaki dan po 5 sati, znaš ti šta je sokolarstvo, to je nauka, možda nauka da imaš onog surog orla od 5 ili 10 kila, razumeš, ali za Harisovog jastreba. Kamila, pa neću da idem s Kamilom da ratujem, razumeš da... Pa vidi, čini mi se da je deva Kamila kako god puno lakša za upravljanje nego konj, recimo. Za ozbiljnije upravljanje, kao za napredne jehače. Ma da bre, i naučim, lepo odem u Afriku ili tamo na Bliski Istok, naučim i donesem... Brate, kupim, staje 5000 evra, kupim, razumeš, Kamilu sa carinom, sa svim dađbinama i, brate, parkiram kamilu, jašim kamilu kroz selo, tamo po brdima, ovo, šta, uživam, se smeju ovi, kao ja ga budala, ja se Kamilu, važi, brate, vi vozite vaše krševe, razumeš, grbavite kičmo, ja, razumeš, ko Aleksandar Makedonski, razumeš, Aleksandar Makedonski, to nisam, ja nisam verovao. Čitao sam u knjizi Zaharija Orfelina kad je pisao o Petru Velikom. On je sa 18.000 boraca pobedio 3 miliona Persijanaca. Sa 18.000. Kako je on imao obučenu vojsku? Šta znači? To je ono um caru je snaga kladjeva. Kad si ti istreniran, to ti je ova priča. Mediji, oni, trovači, milioni, kamere, uglovi, žirafe, kranovi. A mi, brate, studio, trosed, ozbiljna priča, mi ih odvalimo, razumeš? Tako da, nije stvar u lovi, nego stvar je u kefalu, razumeš? U znanju. Definitivno. Tako da, ba, sad konja, posljedno vidjet ću Kamilu, šta ja te uživam? Treba da se uživa u životu, bato. Oni tebi nameću, sistem ti nameće da se baviš glupostima i da uživaš u alkoholu, razumeš? Šta sadiš Pa sadim ovo, biljne vrste, voćne i to. Sadim ovo što ja jedem tu nešto, imam te neke voćke,
volim smokvu, imam šljive, kruške, jabuke, ali imam i smokve. Ovako baš ti ovo što jedemo ono za salatu, paradajz, paprika, krastavac, zelena salata i tako. Mm. Tako da, te neke osnovne stvari koje su potrebne. Imamo ovaj, sad imam ovaj žitarice, sadio sam ječam, odnosno seo. Žitarice su najzahvalnije, ova sraži ječam i helda, helda pogotovo, su najzahvalnije zato što se lako pripremaju za jelo. Oni mogu da se nabubre. Helda možda se nabubri, za 15 minuta je spremna za jelo. Ova sraži ječam treba im preko noći da odstoje, jedno 5 sati najmanje. I onda oni nabubre i može onda da se jede. A pšenicu ti ne možeš, pšenicu moraš da, njoj treba 2 dana da nabubri. A ovako, kad je frka, kad je ono, imaš, znaš kako je govorio ovaj Skenderbeg, što sam ti, moj čukunđed, on je rekao, dajte mi 2 stvari, pobedit ću svakog neprijatelja. Žito i oružje. Kad imaš žitarice, možeš se prehraniš i oružje da se braniš. To je bilo nekada, sada. Pa dobro, sad ima 100 tih žitarica. Reci. Nisam ga započeo da je umro Masimo Savić. Šta, je? Umro, da. Pa što? Ništa. Masimo Savić. Tako da, tako da, eto, sljedeći, snimao sam sad kurs okolarstva, kurs mačanja, sljedeći put će da bude kurs, kurs jahanja konja, onda kurs jahanja deve ili kamera. Da, to mi se sviđa, s devom, deva i datum, odličan život, još da je topal cijelo vrijeme. Ma da, ma ne. Ajde, molim te, malo mačovanje, to ime dio, mislim, zanima, vidio sam video, Pa znaš šta, gledao sam, znaš kako sam se zapalio za mačevanje, nisam o tome razmišljao. Znam onu priču, slušao sam više puta priču o Leksu Sajčiću, čuvenom junaku iz Vasojevića, iz Brda, to je današnja Crna Gora, pre su to bila Brda. I on je sa mačem, kad je bio, pošto su ovi iz Crne Gore bili znameniti junaci, razumiješ, i dobro su se kršili i tako dalje. I onda su, onda je ruska carska država pozivala ljude sa naših prostora da idu tamo da ratuju, kao dobre junaki. I onda je, a tad je bilo čast da budeš, jer najveći vladar u istoriji je bio Petar Veliki. I onda je taj bio kult Rusije kao najjače vojske, razumiješ. A zanimljiv je taj Petar Veliki, Rusija je bila ono zaostala zemlja dok on nije došao na vlast i onda je on imao neki temelj koji je nasledio od ovoga Ivana IV. Vasiljevića, koga su posle prozvali Ivan Grozni. Ali car Petar, on je išao po svetu i učio. Da. I skido fazone i onda to primjenjivo. I to je model. Da treba da učimo i da to primjenjujemo, razumeš, i onda budeš bolji od drugih. Budeš bolji od svojih učitelja. I onda on napravio mnogo jaku vojsku i postao najjača vojna sila na svetu. I onda su bila čast da budeš u vojsci Petra Velikog. I onda je taj Aleksandar Sajčić ili Aleksandar Lekso, su ga zvali Lekso, on je otišao tamo u Rusiju i onda je izbio rusko-japanski rat. I onda on, samo što je došao, vrlo brzo su ga pozvali na bojno polje i on je otišao i bio neki samuraj tamo koji je pozvao na Megdan. I ovaj izašao i odvalio ga, razumeš? Niko nije smeo da izađe u tom samuraju, samuraj je ogroman. I ovaj izašao, sad radimo crtani film o Leksu Sajčiću, ja mislim da će uskoro da izađe. To će biti jako dobro, radi jedan sjajan momak. Kako je mačom, bio sam u ovom muzeju, povijestom muzeju u Tokiju, imaju ove katane, cijeli jedan odjelak muzeja s katanama. Oni su imali katane, ali Leksu Sajčić ima u Ruskom muzeju i se čuva ta sablja s kojom je on otfikario glavu ovome, kako se zove, tom samuraju. I posle, i to je zanimljivo kako mu otfikario, znaš, on je proleteo, pošao pored njega i zamanuo, ali to je bilo toliko precizno da njemu glava ostala na trupu još nekoliko sekundi. I skliznula kolica. I on je vratio mač u korice, Leksu je vidio da ga je pobedio. I ovi što je, Leksu se predaje i ovo samo ovome padne glava i padne telo. Kako da je on katanom, to je obično crtanim, japanskim animiranim filmom. Tako pričaju u Crnoj Gori, ovi vole guslari malo da dodaju. Da, da, ali dobro, dobro zvuči šta. Tako da, to će biti u crtanom filmu, ta sekvenca. A onda ima još jedan događaj kada je isto, kada je došao neki francuski instruktor mačevanja u Crnu Goru da uči ljude domaće da se maču, i došao Leksu Sajčić, kaže, šta se nam doveo
On rekao knjazu Nikoli, gospodaru Crne, šta si nam doveo ovog Francuza da on nas uči kad mi bolje mačujemo od njega. I onda ovaj Francuz tražio da mu prevede šta se ovaj buni. I onda ovaj Francuz, kad su mu ovi preveli, on rekao, hoćete da izađemo na, one, ja na dvoboj pa da vidimo to kako ste vi bolji nego mi Francuzi. I onda Lekso Sajčić sa njim uzeo, zak, zak, zak. On ima neku kratku i otkinuo mu dugme na vrata, znaš. I onda Lekso vratio maču korici i ovaj kao, šta je, predajte se? Pa kao, deo mi gospodine, pogledajte, deo mi je ovaj dugme na vratu, ovaj pogleda nema dugme, to ovaj pokaže dole. Kaže, mogu sam vrat da vam otkinem, ali evo sad sam vam oprostio život, ajde, paljba za Francusku. Ovo mi je stripovski dobro zvuče, ovaj, da. Pa to, tako, to su priče koje se pričaju, sad, da li su ljudi izmislili, nisu, pošto ljudi obično nikad ne lažu, tako da, treba verovati. I sad slučaju, ja sam gledao... Pa dobro, legende su zato da, legende su malo da se nadodaju, šta je. Tako, malo se doda. I u svakom slučaju, ja sam gledao, ovaj, ima jedna sjajna serija, ovaj, ima jedna sjajna serija, jako dobro urađena, ruska serija, znači urađena hollywoodski, zove se Ekaterina, Katarina Velika. Fenomenalno, urađena je vrhunski, znači ono, produkcija, baš je top. I ovaj, u toj seriji koja je imala nekoliko sezona, spominje se, prikazuje se neki, ja ne znam da li on bio Francuz ili Italijan, koji je bio sa jednom devojkom koja je trebala da preuzme ruski presto na prevaru i on je tu nju uče da mače. I ja kad sam vidio ono kako oni mačuju i ovo ono u toj seriji je stvarno vrh. Ja čeku čoveče, ovo je rekao moćna stvar. Ja uđem na Google i nađem ovaj klub mačevanja tamo kod mene u komšiluku i odem ovaj, tamo. Rekao moj, kaže može, dođi. Ja dođem tamo, ono, fini ljudi, momci, neke devojke i onda sam otišao tamo i evo već, to je bila sredina 8. meseca kad sam krenuo, 9. 10. 11. 12. evo 4 meseca kako treniram i tako. To je ono sa žicom, sa onim... Da, to je ima floret, ima mač, ima sablja, ja koristim mač, mač i floret su slični, sablja je malo specifična, uglavnom se vežba sa tim floretom i sa sabljom. Ti trebaš da ubodeš i da malo saviješ i onda ima tu jedan kontakt na vrhu i onda ovaj, kao bolj, pišti i onda zasvira kao poen. I imao delo koje sam kupio i onda možeš to da vežbaš malo. Mislim, razvijaš i telo i duh. Znaš, pa na koliko je zahtevno, ovaj, vjerovato je ko ples nešto. Ko nije, ples, nije zahtevno, nije zahtevno. Ima, mislim, kao ples, dobro si rekao. Ima tu nekih poteza koje trebaš da izvežbaš. Ali nije to neka matematika, razumeš, ono, imaš neke poteze i posle nije komplikovano uopšte, vrlo je zanimljivo, pogotovo kad su instruktori ovako zanimljivi, onda tu učiš te neke fazone i ovo i ono. I onda... Kako je, angard, ili tako nešto? Da, to je ono, ima neke... Koriste... To sa koje dijete ovaj, učili smo. Da, koriste neke strane termine, nešto, cavatio, pa ne znam, batuta, ja bih uveo domaće termine, ali to su kao neki internacionalni termini. Tako da, jako lepo, znaš, jer znaš kako... Ako ti radiš u teretani, znaš, ono, ne, mislim, imam ja kod kuće teretanu pa vežbam ponekad, ali više volim da radim neke poslove korisne i da tako razvijam telo i ovo. Više volim baštu i mačevanje i konja nego da ja sad u teretoni. Ma fore, mačevanje je super jer ono, za početak niko drugi ne zna mačevati, to je ono dobro. Da. Ako dođe do situacije, pobjediš bez problema. S druge strane, dobra stvar, ovaj, mislim da ako su ljudi to tisućama godina vježbali, da. Mislim, zvuči mi odlično ovaj, da. Pa ne, meni je to zanimljivo i rekreacija, onako vraćam se u prošlost, to viteštvo kad je bilo i... Tako da mi je to, ne da se ja takmičim u mačevanju, nego da razvijam telo i duh i da, eto... Ovaj... Da, sljedeća faza je da izrađuješ sam svoj mač, ovaj, koji skođeš. Da, ma kakvi, da ću tima se bavim. Ovaj... To isto bude na tim sajmovima, ovaj. Da. Nisam, ovaj... Ja na sajmovima volim da dođem da nešto... naučim da nešto skinem, neki fazon. Ranije sam išao na te sajmove i knjiga i tako dalje, ali sad volim da pokupim znanje i onda da dođem kod mene i manje i da uživam. Tako da sledeću ću da im da odem negde u bliski istok da naučim da, ovaj, da me ovaj obuči neki Izraelac ili Arapin, ovaj, da radim sa kamilama i onda ću da nabavim kamilu i da, konj, kamila, brate, uživaj. Spomenuo se ove solarne panele, to je sad hit ovaj, pa, znaš šta? U Evropskoj uniji, s obzirom na ovu situaciju sa ratom i to, ovaj, pa kakve su ti iskustva sa tim panelima i to? Pa znaš šta, meni solarni panel treba da sutra kad isključe struju,
jer se nisi, nisi ispunio neke njihove norme, da imamo ono za, da napuni mobilni telefon, za internet, za, za te neke osnovne stvari, za sjelicu, ne treba mi solarni panel da ja napajam bojler i, razumeš, nego za te neke osnovne stvari, znaš. Zato sam, taj moj sistem nije, moj sistem je 3,5 kW, ima i baterije koje mogu da akumuliraju 3,5 kW, tako da, to je za neke te, neke osnovne potrebe, da možda pokreće peć na pelet, mislim, mogu ja da ložim šporet na drva i aj zdravo, ali ako mogu da bude konforno i porodici, za mene je lako, ja mogu da živim u, u 20 kvadrata i manje, ali znaš ono da koliko toliko učinim da porodici bude onako neš, neke osnovne stvari, eto da imaju peć na pele, da, da ne moraju drva da lože, da imaju sjelicu, da imaju mobilni telefon, da imaju internet, eto to je, to otplike, ta 3,5 kW, za, može on i više da radi, ali znaš kad je zim, može leti, zimi je već tu, pošto je kratak dan, onda ne može toliko. Tako da sam to zbog toga ugradio. Imam i solarne panele koji, koji leti greju vodu. Imam bojler od 300 litara koji, koji solarni paneli greju. Tako da, eto, to sam iz tih nekih čisto ono komfor malo da tu zadržim. Da nije baš ono, mogu ja da odem u šumu, sutra ako bude bežanija u gerilu, razumeš, mogu ja da u, u šumi preživim. Aha, ovo, ka, da, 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 preper, preperski ovaj džir. Da, ali sad dok, dok još ovo može da se funkcioniše, dok još ne dok, dok još ne krenu da maltretiraju žešće, eto, sutra kad isključe struju, zbog rata Ukrajine, zbog rata na Marsu, zbog rata u Bangladešu, u Afganistanu, i pa moramo da nam isključimo struju, nema probleme, i eto, ja imam tu za neke osnovne stvari. Zbog toga sam to ugradio, tako da, a nešto, meni nešto, ja sad tu ekologija, ovo, ono, ne treba meni... Da, ba, baš sam vidio neki ovaj video, neki, ne znam, Šveđan, kaže da će u budućnosti zbog eko razloga biti potrebna diktatura i da on to podržava. Pa to je taj moment, jel, da će ugasi struju ne zbog rata, nego eto tako da se ugasi struja. Čisto da malo da se kao uštedi. Da kao da se natapaju ove, kako on kaže, ove, led na sjeveru i jugu, kako je šta već, oblast zatopljenja, što kako to da, već naziva više. Pa vidi, to su stručnjaci koji brinu o čovečanstvu. Da. I ja to pozdravljam. Altruisti i humanisti. Tako, ja to pozdravljam, tako da ako oni sutra nama ukinu ovaj, sve te internet i struju i ovo, mislim da to treba ispoštovati jer oni brinu o nama, ali eto, ja ću vidjeti da i ovu struju što ja proizvodim ovaj solar, preko solara, da ja to upumpam u elektrodistribuciju Srbije, da pomognem da penzioneri, ugrožene grupe građana, penzioneri, futbaleri i ovaj, ostali da imaju, ovaj, kako na, se zove... Beograd na vodi. Ovaj, da. Beograd na vodi, da imaju struju, jer oni su, tu je elita, razumeš, Beograd na vodi, tu je elita, i treba ulagati u elitu, tako da ja podržam sve te ove, globalne projekte, oni brinu o nama, tako da ja mislim da se ti s tim slažeš. Apsolutno, da. Ovaj, da. Kla, zlatne riječi Klausa Švaba, nećete imati ništa i bit ćete sretni. Tako, a oni imaju nešto pa su i dalje sretni. Pa ne, oni su, vidi, oni imaju sva blaga ovoga sveta i videli su da, da tu sreće nema. E, to je to. I onda sad oni su videli da tu sreće nema i sad oni nas hoće da usreće. Vraćamo se starim vrijednostima. Tako je, ono kao u komunizmu. Daješ sve što imaš, a uzimaš samo koliko ti treba. Ja, stare maksime. Ovaj. Tako, to su, to su, to su ovaj, izreke koje su neprevaziđene. Snađi se, druže, šta još bilo. Treba, treba decu učiti tim izrekama. Da, ovaj, što kaže jedna, ovaj, sad je popularno, znaš, ove, ove ovaj, popularne ovaj, mlade dame, ovo, skoro sam čitao. Znaš, pre, a, pre je bilo sramota ako devojka ulazi u predbračne odnose, razumeš, ulazi, razumeš, nije nevina kad ulazi u brak, razumeš. A sad je, a onda posle toga sledeće je bilo, ovaj, posle drugog svjetskog rata su dolazile mlade partizanke, razumeš, u pantalonama sa raspuštenim kosama i dolazile na selo i promovisale slobodnu ljubav, znaš. I sad je sramota, kao što je nekad bilo sramota da devojka nije nevina kad ulazi u brak. Sad je sramota ako devojka je nevina, razumiješ? Ako je Đana, to je bruka. A sada više, i onda se ona hvali koliko je imala frajera ovo ono, a sad ima, sad ima ovaj, sad je novi, novi trend. Ako je devojka silovana, ako je silovana, to je top. Znači onda si stvarno ženska, znači ono, do koske. Znači silovana i ovaj, i sad ovaj, skoro sam čitao jedna silovana, se ono priča, kaže, ja sam imala dečka,
Razumeš, imala sam prvi seks sa 14 godina i kaže, ja sam 2,5 godine bila sa njim i on je mene svaki dan tukao. I ja sam mislila da to tako treba. Ja sam mislila da to tako treba. Tako da oni sutra kad nas budu, razumeš, nemamo da jedemo, to tako treba, Ratko, razumeš, tako da... Moja ispovijest, kako to je... To treba tako... Sa zlostavljačem ovaj, da. Da, tako da, one misle da to tako treba. U zadruzi. Tako i mi treba da mislimo da to tako treba, sve ono što oni rade. Treba se tome prepustiti. Ovi teoretičari zavere što idu tamo po selima, po planinama, traže štekove, hoće da budu ko Skenderbeg i ovo, ona gerila. To su budale, razumeš. Tako da... Preperi, da. Da. Fanatici, teoretičari zavere, bez mozgovići. Hoće napisala knjigu kako je bilo u zadruzi. Ja. Jeste, a? Da, da. Pa to je, ja koliko ima miliona... Sad Jaca Lukas izbaci knjigu, to sam vidio, nisam je pročito ovo, ovaj, ali... Nisi pročito? Nisam, ne, da. Da čitaš Elvis Duspara, man. Da. Elvis Duspara pravi konkurenciju u Laci Lukasu i... Elvis je, da, Laca Lukas će zbog tebe da propadne, Elvis je, crni Elvis. U tvojih knjiga priča jednog vrapca. Da, jel ti pišeš šta? Ovaj? To je pitanje koje mi... Pišem, evo sad je u štampi moja knjiga Kratka istorija Srba, a posle toga planiram da napišem kratka povijest Hrvata, pošto ljudi na našim prostorima ne znaju svoju istoriju, a čuveni manipulator Goebbels, desna ruka Adolfa Hitlera, je rekao, oduzmite narodu istoriju i u prvoj generaciji bit će kao rulja, u drugoj će biti kao stoka. I zato sam napisao kratku istoriju Srba da objasnim, Srbi ne znaju svoju istoriju. Ja, ona ljuče se ako je kratka povijest Hrvata, zašto nije duga istorija Srba? Pa kratka, gledaj, savremeni čovjek, znaš šta, ja kad sam bio u Americi i tamo sam upoznao jednog biznismena koji mi je ovako s ovim savjetima puno pomogao, znaš, on kad je čuo moja predavanja, kaže on meni, Miroljube, predavači kao ti za veče zarađuju 500.000 dolara. Rekao, ti to mene ložiš? On kaže, dođi ko mene. Došli mi kod njega kući, on ovako jedan kauč, tamo televizor, dijagonala 5 metara, on upali, bam. Kaže, vidi ga ovaj, kaže. Neki Benny Hinn ili tako ne, se zove. Ne, znam ko je, da, da. Neki u belom modelu, neki padaju, neki. Televangelist. Da, neki, on je kao motivacijni govornik. Kaže, vidi ovog bata, kaže, pogledaj, on je rasporedat naredni godinu dana. A sve drži u košarkaškim dvoranama predavanje. To je što ruši rukama. Da. 30.000 ljudi, bato. Mm. Ja uđem na internet da proverim, ono stvarno rasporad godinu dana napred. Najjeftinija karta 50 dolara. Mm. I sad pazi, onda renta tu dvoranu. Ta dvorana je reda veličine kao ova Beogradska arena. Ti da rentaš Beogradsku arenu, čini mi se da je cena za jedno predavanje ili za jednu utakmicu negde oko 40.000 evra. A pazi, ti prodaš 30.000 ulaznice. Najjeftinija 50 dolara. Znaš ti koje su to pare, bato, ti da platiš 40.000 rentu, sale, ovo je ali to je 50.000, su najeftini ulaznici, imaš ove, ako ćeš bliže, razumeš da te on spušta ruku i ovo, ono. Kaže on, kaže ovakvi predavači kao ti, kaže, jer on gledao, čuo moje predavanje, ja tamo, ako držao sam, nije bilo loše predavanje, njemu se svidilo, kaže 50.000. I on je meni rekao, kaže, vidi, on čovjek biznismen, zna kako se radi posao. Ma mene, sad ću ja držim predavanje, razumeš, meni ne treba pare, razumeš, šta ja s parama, ja sad imam 500.000 ili 5 miliona, šta? Ne, pa dobro, više deva, ovaj, šta? Pa, brate, više deva, treba neko da održava te deve, brate. Gde ćeš ti da nađeš ljude da čuvaju kamile? Razumeš, ti ne možeš da nađeš ljude da čuvaju ovce, brate, će čuvaju kamile, razumeš? Jer tebi glavni problem danas u biznisu je da nađeš ljude. Ti nemaš ljude za bilo koji biznis. Imaš ako je dovoljno. Mislim, ti imaš sreću što imaš Sinišu, inače, razumeš, ovaj podcast ne bi mogao da funkcioniše da nije. Apsolutno, da. Tako da on ti je tu podržao. Ali ti da nađeš čoveka da ti on nešto pomogne, to je jako teško. I on ovaj... Kaže, imaš iz Nepala ove, sad mi uvozimo ove, radne snage. Da, oni su odgovorni i profesionalni, tako da... A dobro, za čuvanje ovaca, ajde. Dobro. I kaže on meni, vidi, kaže, znaš šta, tebi, kaže, trebalo dve stvari, kaže. Tebi fali još dve stvari da uradiš da budeš top. Rekao, koje dve stvari? Kaže, da napišeš knjigu i da uradiš doktorat. A meni, brate, fakulteta do ovde, ja završio fakultet čisto da bi mogao javno da nastupe. Ja sam napustio fakultet, oblejanje, brate, najstrašnije. I onda sam posle studirao da završim fakultet samo da budem kompetentan da mogu javno da nastupam. Ja sam samo zato studirao. I on kao doktorat, jao, brate, koji doktorat, da se smaram,
aj knjigu, to mi nije teško da napišem. I onda ja, i tad se baš potrefi da sam dobio jednu ponudu da radim doktorat, pošto su mi u Beogradu zabranili da radim, magistarsku tezu, jer sam na jednoj televiziji u Beogradu pričao protiv evolucija, dokaze za Bibliju, onda su me, kad je bio državni udar 5. oktobra 2000-te, onda su ugasili tu moju emisiju i meni zabranili da branim magistarski rad. I neki moji prijatelji iz Rumunije me povežu s jednim religioznim naučnikom iz Rumunije, s jednog čuvenog univerziteta evropskog, i ja tamo, i dobijem ponudu da radim tamo doktorat. Baš kad je ovaj meni rekao, posle nekoliko dana, i ja rekao, to je Boži znak. I ja se upišem na te doktorske studije i završim taj doktorat. I onda kad sam krenuo da pišem knjigu, jedan dalmatinac koji živi u Denveru, evo, pozdravljam ga, Goran Anić, on je sin čuvenog Šime Anića, koji ima ovde u Ilici biznis, kuću, čuda, i 75. godine se rasproda i otišao za Ameriku. Šime, šta to radiš, jesi lud? Kaže, ovde Tito uskoro kad umre, ovde će bude klanica. 75. Tito da umre, šta lupaš? Pa Tito je maršal, on će večno da živi. I Šime spako, Šime bio pametan, on spako i tutanj, vrate, neću da imam posla s dijabolicima. I onda ja tamo, kad sam upoznao njegovog sina Gorana, jedan sjajan momak, ja njemu, znaš, tako mi pričali, ja mu kažem, oni su inače iz Dalmacije, ne znam koje mesto tamo, u Dalmaciji, i on meni kaže, znaš šta, Miroljube, super što hoćeš da pišeš knjigu, samo ti kažem, u Americi ljudi slabo čitaju knjige. Najčitanije knjige su džepna izdanja. Razumeš? Apropo ovoga što kažeš, što kratka istorija Srba, ili kratka povijest Hrvata. Kaže, ljudi neće čitati knjige, ovde su ti bestselleri, u Americi su ti kratke knjige, razumeš, ono, instant, kratko, bam, bam, nema on vremena da čita, on će gleda video, razumeš? I onda sam ja napisao moju prvu knjigu, Nauke o problem smrti, koja je džepno izdanje. Da, imam ja kod kuće. I onda sve knjige koje sam ja objavljivo su tako džepnog izdanja. I onda sam, pošto znam da stari čovjek nema vremena da čita, onda sam napisao knjigu Kratka istorija Srba, gde su te neke osnovne stvari, ja sad njemu da objasnjam o Nemanjićima, šta, ako te interesuje detalje, evo ti uzmi, pa imaš knjižurine, pa čitaj. Ali da ti shvatiš samo osnovnu nit od Adama i Eve, pa do danas, šta se sve dešavalo. Razumeš, a ne da ti veruješ falsifikovanoj knjizi Konstantina Porfirogenite, na kojoj se bazira cela istorija Balkana. Razumeš, to je lovačka priča. Ili Darvinovo poreklo vrste. Tako da sam tu napravio jedan kratak pregled. A znači da pisao si već, jesu? Gotova knjiga u štampi. Treba svaki dan da je dobijem i štampe. I bit će na internetu besplatno, naravno. Jer ja sve knjige koje sam radio i koje sam prevodio i koje sam pisao, stoje besplatno. Ima ih na mom sajtu mirljopetrović.com. Biće i ova. E, i onda krećem, onda planiram da napišem kratka povijest Hrvata. Pošto o tome isto Srbi ne znaju svoju istoriju. Hrvati ne znaju svoju istoriju. Posle planiram i kratke istorije Albanaca da napišem. Tu ću da prevedem na albanski, imam jednog prijatelja, Albanca, koji će to da mi prevede. Tako da ljudi poznaju, da se ljudi upoznaju sa nekim osnovnim stvarima iz svoje istorije, da znaš elementarne stvari. A ti sad posle ako hoćeš da istražuješ ko je bio, razumeš, Ban Jelačić, imaš literaturu pa čitaj, ali da shvatiš osnovne stvari, ko je bio Nikola Šubić Zrinski, zašto ovo, zašto on? Razumeš, pa navijači znaju bolje istoriju nego ovi profesori na Zagrebačkom sveučilištu, razumeš? Jer njih ne interesuje ni Zrinski, ni ovo, oni, razumeš, oni se ne bave time, oni se bave nekih glupostima, evolucijom, majmunima i šta znam. Ha, da. I onda, znaš, to planiram, i onda mi on rekao, kaže, moraš napišiti, kaže, doktorat i knjiga. I onda sam ja uradio doktorat i taj tip iz Amerike, on je 10 godina stariji od mene, ali ovako, britka sablja i zna priču i zna biznis i on me ovako prijateljski posavjetuje, onda ja vidim da je u pravu. Zato ja pišem te kratke knjige, koje su prilagođene savremenom čoveku. A ne sad ja da napišem knjigu, razumeš, od 1000 strana, evo viš, Miroljub, napišem knjigu od 1000 strana koju niko neće čita. Ko će čita knjigu? Čita će njih 20-30, razumeš? Pa da, pa kod nas je ono, ako je iznad 200 stranica, to je 200 stranica nekakav gornji, gornja granica, ako je iznad 200 stranica, to ljudi ne čitaju. Kupe knjigu, ali ne pročitaju, ovo ispod 200 je pročitaju. To. Tako da i ovo će da bude kratko, bit će krupan font, pošto ne mogu ovi svi su očoravili bulje u telefone. Ne znam koliko je do duše duspara stavio, moraš pogledati, molim te.
Pa Duspora je verovatno ovu... Ovaj, kako to je neke 190, ja bih rekao. Da, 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 on je stavio ovaj deblji papir i tako. Da, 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 on je star, ovaj iskusni pisac. Ja mislim da, ja mislim da sljedeća Nobelova nagrada za književnost je rezervisana. Pa ja se nadam, evo. Ja mislim sljedeća Nobelova nagrada, nisam rekao da Elvis će da dobije, ali velike su šanse. Priča jednog vrapca. Tako da, Elvis, seti me se kad budeš dobio milionče za Nobelovu nagradu. Seti se svog prijatelja. I Ratka isto. To je to. Sjetit ćeš se ti ovog datuma kad smo mi pričali, ti se smeo što smo mi spominjali tvoju knjigu Nobelovu nagradu. A vidjećeš kad dođe iduća godina. Onda ćeš sjetiti ko se smeo. I kip ovaj. Da. Ko se zadnji... Koji ćeš ti na majice nositi. Tako. Ko se zadnji smeje, posljednji se smeje. To je izreka iz Alan Forda. Ko se zna? Ko rano radi. To sam čitao Alan Forda dok sam bio buzdovan klinac, kad nisam znao pametnije stvari. Ja sam čitao Alan Forda, pa još sad sam se sjetio. Ovaj, nisam tu izreku davno citirao. Da, spomenuo si par puta ovaj, danas i taj obrazovni sustav. Šta predviđaš, kako će biti ovaj nekako pranje mozga u budućnosti, to zanimljivo je, mijenja se konstantno nešto u obrazovanju, a kao nabolje, a vjerojatno nagore. Pa znaš šta, ja se ne bavim uopšte ovim, jer ovo nije obrazovanje, ovo je zaglupljivanje, znaš, to je jedan koncept, zašto ti ljude da držiš u lancima kad možeš da ih držiš kao robove, razumiješ, ti ih zaglupiš da budu zavisni od tebe, da budu zavisni od sistema. To je mnogo konfornije nego da ih držiš u lancima. Tako da je taj sistem zaglupljivanja, kako ga oni zove obrazovanja, široko razvijen. I nekada su roditelji svoju decu prinosili na žrtvu Molohu i onim paganskim božanstvima. Danas roditelji, gde su se ta deca ubijala zarad dobra porodice, društva i tako dalje. Ti danas imaš isto samo na drugačiji način. Razumeš, imaš da roditelji šalju svoju decu u te artističke debilane. Studije pokazuju da 90% narkomana prvi put proba drogu u školskom dvorištu. To su u emisiji u kojoj sam ja učestvovao spominjali eminentni psihijatri i ljudi koji se bave time. Imali smo jučer ovaj, domce, goste da. Iz doma djeca pa su onda pričali. Ovaj. Da. Tako da roditelji šalju tamo u taj sistem zaglupljivanja svoju decu. Šta će oni tamo da rade, ne zanima me. Znaš, neko oni rade šta hoće, a da ja sad menjam sistem obrazovanja. Pa ne, mislim samo ovo na školovanje kod kuće. Jer, pa šta ti znači školovanje kod kuće, učiš gluposti? Dok je bila korona, ovaj, radi je bilo da se ne školuju pola godine i duže, nego da se školuju kod kuće, odnosno ne znam kako uopće izgleda taj proces školovanja kod kuće. Ali... Pa vidi, školovanje kod kuće je bolja opcija nego ovo u debilanama. Jer dete kada je kod kuće nije izloženo fizičkom, verbalnom i seksualnom zlostavljanju, koje je masovno u tim debilanama, razumeš? Tako da je školovanje kod kuće manje loša opcija. Ali generalno i to online školovanje, to kod kuće. Dete uči gluposti, šta će njemu trigonometrija? Šta će njemu binovni obrazac? Dete trebaš da učiš da nešto radi, da se uključi u neki biznis. U Bibliji kaže, imanje i dobar posao su od oca, a od Boga je dobra žena. Znači, obaveza svakog oca je da pokrene biznis, da ima infrastrukturu i da svog sina ili svoje sinove uključi u taj posao, a ne da sin, ja sam ti dao diplomu, pa sad ti se bori kako znaš i umeš. Čekaj malo, šta si mu ti dao diplomu? Šta on s tom diplomom možda uradi? Možda potpališ pored ili da se zaposli u nekoj stranci, u nekoj sekti, razumeš, da bude rob sistema. Znači, obaveza jednog oca je da svom detetu obezbedi privatan biznis u koji će da ga uključi i da on taj biznis posle razvija, kao što imaš na jedan malo zloupotrebljen način, malo više, objašnjeno u filmu Kum. Znači ima otac koji ima razvio biznis, uključio sinove i oni nasljeduju da rade biznis. I biznis se razvija. Sad ne treba da razvijaju biznis po pitanju kriminala i ovo ono, naravno. Ali razvijaš biznis po pitanju dobrih stvari. To je obaveza roditelja. A roditelj, jer mora da se ispoštuje zakon obavezno ateističko zaglupljivanje. Ili oni to zove obavezno osnovno obrazovanje. Važi, ispoštovat ćemo. Ti imaš, brate, u Americi online škole, koje su akreditovane u Americi, koje su priznate i u Srbiji i u Hrvatskoj, po međunarodnom dogovoru. Pišeš dete u američku školu, platiš $400 godišnje, dete završi neku što... To su neke Mickey Mouse škole, gde tu ima neki korisnih stvari. Naprimjer, ja sam gledao te online škole,
uzmeš šoljicu mleka, pa sipaš mleko, pa staviš pored prozora, pa sutra dođeš, pa zapisuješ šta se tu dešava i tako 7 dana da vidiš razvoj bakterija i tako dalje i tako dalje. Ima neki korisnih stvari. I onda dete završi tu neku američku Mickey Mouse online školu, a ti ga vam uključiš da radi posao, da učiš dete da nešto radi. Kao što Isus uči od svog oca da radi stolarski zanat. Dete trebaš da učiš da radi. Sveti Sava je otvarao škole tako što su deca učila da čitaju, zbog Biblije, da učili su moralu, učili su i kod kuća, sad su ovde dizali više, i učili su neki zanat. Sa kožom, sa drvetom, poljoprivreda, ovo, ono. I oni su tu sticali znanje koje ih je osposobljavalo da sutra mogu da funkcionišu. Jer džabe tebi znanje ako ti ne možeš da pokreneš privatan biznis. Ako ti nisi u stanju da prihvatiš da pokreneš privatan biznis, tvoje znanje je pozitivna nula, ajde da kažemo tako. Znači... Pa dobro, mislim, činim se da ovo je obrazovni sustav koji te uči da budeš dio mehanizma za državu, a ne privatno biznisu. Pa to je deo ropstva. Pa da. Znači, to je deo ropstva. Šta su ti ove današnje fabrike? To su ti moderni... To je pruski model obrazovanja. Tako, ovaj... Pruski model obrazovanja da se ljudi zaglupljuju i da od njih praviš robove. To je super. Nećemo da ih držimo u lancima, navučemo ih na ove poroke, ove. I onda... sa ruljom manipulišeš, praviš im stadione, praviš im domove zdravlja, bolnice, pozorišta. Pametne gradove. Pamet, razumeš. Tu ti je sve, vrtić, ovo. I sad ja taj sistem da menjam. Ti mene pitaš, mi ne treba time se bavimo. I meni je žao što jedan veliki potencijal, kao što je Marko Francisković, da razumeš, on hoće da menja sistem. Pa bato, ja koliko sam čuo, on je bio i dobrovoljac u branitelju u ovom ratu. Je, mislim da jedan. Čoveče, bio si u ratu... Mislim, bio je sigurno, ali ne znam, ja bio dobrovoljac, mislim da jedan. Dobro, nebitno da li je dobrovoljac ili regrutovan. Ako si bio u ratu, bato, pa ti si vidio kako se s ljudima manipuliš. Ja sam bio u ratu dobrovoljac i vidio sam šta je manipulacija. Ja sam napustio. Ja, brate, sedim i na prvoj liniji fronta, idem ja da se kršim. Ja slušam tranzistor, oni izveštavaju sa moje linije fronta. Izveštavaju, brate, neku priču koja nema veze s mozgom. Ja kažem, čekaj čoveče, koga vi pravite majmuni? Jednom, drugi, peti, deseti, dvajesti put. To je njena, ide čiča kući. I ti si bio, brate, dobro, ti si bio na ratištu i vidio si kako oni ubijaju ljude na ratištu kao stoku i sutra tamo za nekim zelenim stolom oni crtaju granice kako oni hoće. Pa evo, ti si bio u Hrvatskoj vojsci. Pa znaš da je Hrvatska vojska došla na 20 km od Banja Luke. I nije zauzela Banja Luku. Zašto nije zauzela Banja Luku kad je Banja Luka pala? Zato što je neki baja povukao liniju. I ti sad hoćeš da menjaš sistem lopovski, međunarodni, teroristički. Je, čoveče, ajde da je to tamo neki lik koji nema veze s mozgom. Ali Marko Francisković koji, ne želim ja da ga prozivam, on je čovjek ogromnog potencijala. Ali to je greota da ti... Razumeš? Sad su opet su ga pozvali, bio je mjesec dana na slobodi, sad su ga opet... Pa zato što isteruje, on isteruje pravdu, on hoće da menja sistem. Poništio hoće... sam mu oslobođenje kao... Aj, brate, ti dođeš u javnu kuću i kažeš, nema više ovde prostitucije, nema! Dok je Marko Francisković živ, neće biti ovde prostitucije. Sad će dođe ti ekipa i samo te izbaciš. Paljeba! Možeš ti, brate, u javnoj kući da zavodiš red. Ne možeš ti u kafani da zabranjuješ alkohol. Ovde će da bude samo ceđena pomoranđa i voda i čaj od nane. Najgore što je to septička jama. Brate, pa ne možete. Pa to ti je demokratsko društvo. Skupi prnje, idi u selo i uživaj. I Marko Francisković da je, mislim, ja sam s njim jednom razgovarao u jednom podcastu kod Marka Topića. I meni je žao, mislim, ja sam mlađi od njega, čini mi se, ja ne znam koje vam godište. Ne znam. Ja sam 65, ne znam koji. Ja mislim da je on stari malo od mene. Aj, pogledaj, sinke, molim te, Marko Francisković. Da, koje godište samo. Da ne bude ja sada mlađi, da ja njemu delim savjet. Bio je u Crnoj Gori jedan... 52. 52? 70. godište. On mlađi od mene 5 godina. On je godinu dana mlađi od Kristine Golubovića. Kristine Golubić 69. Znači, ja sam stari Marko, mogu da ti... Da ti dajem sugestije, ne savete, nego sugestije, prosto stari od tebe 5 godina. Bio u Crnoj Gori, sad vezano za Marka Franciskovića, evo jedna dobra namera sugestija za Marka Franciskovića. Kako da svoju energiju usmeri u jednom drugom smeru. Bio u Crnoj Gori jedan poznati stihoklepac ili pesnik epske poezije, čuveni Radovan Bećirević Trebješki. Njegove pesme su ubedljivo najlepše epske pesme koje su ispevane u istoriji na našim prostorima, ali on je voleo da pecka malo ove komunjare i ovo ono. I kad su komunisti uzjehali 45.
on je pisao neke tekstove, ali sve onako u stihu. A znaš kakav je bio stihoklepac, znači top. I onda on potkači malo Tita, malo Moša Pijadu, malo ovoga, malo ovoga, i onda njega strpaju u zatvor. I onda je bio u zatvor isto ko Marko Francisković, jer imao dug jezik, pravi, on je teo tu da on sistem menja na taj način. I u svakom slučaju, postoji jedna priča za njega, koja nije tačna, ali je zanimljiva vezano za Marka Francisković. U priču se u Crnoj Gori, u Srbiji, da je Radovan Bećević Trveški, kad je bio u zatvoru, hoću nešto da sugerišem Marku, pa zato ovo pričam, on kad je bio u zatvoru, on je napisao navodno jednu pesmu. Odnosno, nekoliko stihova. I napisao ovako. Molim Tita i Moša Jevreja, pošto je Moša Pijade bio Jevrin. Molim Tita i Moša Jevreja da oproste što sam do sad bleja. Da oproste što sam bleja do sada. On to nikad nije napisao, ali to je jedna urbana legenda koja se priča po Srbiji i Crnoj Gori. Ali zašto sam ja ovo rekao? Marko Francisković, znači ja ga pozdravim, ali ja predlažem da on, kao taj imaginarni Radovan Bećirević, Trebješki, koji to nije napisao, ali kao da je napisao, da Marko Francisković sedne i da napiše jedno pismo. Da izađe na slobodu. Znači da jedno pokajničko pismo da se izvine. Izvinjavam se upravi javne kuće, izvinjavam se upravi kafane, što sam ja hteo da zavodim red u javnoj kući i kafani, odnosno u demokratskom društvu. Izvinjavam se. Znači, tako jedno pismo, kao što se ovaj obratio Titu i Moš i Pijadu, ne znam, onda napiše pismo, ne znam, na primer, premijer Hrvatske Andrej Plenković, je li tako? Da, je. A predsjednik je Zoran Milanović, je li tako? Da. Zoran Zoki Milanović. Znači, može napiše, na primer, molim Andreja. Problem je što su ga jedni drugi držali u pritvoru i kad je Milanović bio premijer, isto je bio u zatvoru. Ok, ali on može napiše jedno pismo. Molim Andreja iz Okija, šampione fair playa, da oproste što sam do sad bleja. Razumeš? Evo, i onda napiše jedno pokajničko pismo i da ga oni puste kući. I da on više ne pravi probleme, da on kaže, ljudi, pogrešio sam, pravio sam probleme, ja sam teo da menjam pravila igre u javnoj kući koja se zove demokratska država. Pogrešio sam, izvinjavam, zaslužio sam batine, a ne da me držite ovde. I oni će da ga puste kad vide, i onda više ne pravi problem. Se bavi pametnim stvarima, čovječe. Koliko on pametnih stvari može da ispriča ljudima, razumeš, deca tamo njegova bez njega, razumeš, on bleji tamo, isteruje neku pravdu, on će, razumeš, ratuje protiv vetrenjača. To je potpuno kontraproduktivno, vezano za ovo obrazovanje, što si pitao. Mi ne treba se bavimo njihovim obrazovanjem. Ne zanima me, brate, uvedite homoseksualizam ako hoćete, uvedite heroin u škole, orgije, šta, oni su već uveli orgije kad odu na ekskurzije. Ne zanima me, brate, radite šta hoćete. Mi odemo lepo u prirodu, sa našom decom, s našom porodom povezanom, pravimo sajmove viteških igara, ovo, ono, jašemo konje. Vi tamo radite, lomite glave na Maksimiru, razumete. Kraj priče. I ti svojim primjerom pozitivno deluješ na ljude. I to je ono što piše u Bibliji. Kaže, vidjet će okolni narodi, okolni ljudi, reće veliki ovo narod, kakve dobre zakone i uredbe imaju. Što će da kaže, eno ga Marko Francisković, pametan čovjek, otišao, neće da ima posla s blajačima, svaka čas, hoću ja tako. I onda dovedeš ljude kod tebe kući. Aj sad malo da puštaš Harisa. Aj malo da jašeš konja. Aj malo da jašeš devu. Razumeš, sad malo ovde, sediš ovde pod drvetom, ovde ćemo da mudrimo, odade bereš jabuku, odade bereš šljivu. I onda ti ljude motivišeš da oni napuste betonske kaveze, da napuste gradove, da dođu u prirodu i da ih ne zanima satanistički sistem. To je model kako mi treba da delujemo u ovom društvu. Da se mi ne bojimo šta oni rade. To je, mislim, to je... Slažem se, da, jedino ovo za Franciskovića, nažalost, mislim da teško da će on tako, da, ali vidjet ćemo. Ja, evo, katastrofa sad usred ovih blagdana i svega. Zašto su prisilno oni odvedu nazad u zatvor, pa to je užasno. A zašto su ga odveli ponovno u zatvor? Pa zato što su videli da on i dalje istrajava u svojoj pobuni. Pa ne možeš, čoveče, ti, je li Isus dizao pobunu protiv Rimskog carstva? A on se izjašnjava da je religiozan. Pa Isus uopšte nije bavio Rimskim carstvom, njega to ne interesuje. On se bavio ljudskim karakterima. On se šetao po prirodi s pametnim ljudima, vodio pametne razgovore. Je li išao Isus u neki rimski grad, da on tamo, kad oni prave njihove paganske procese, da on tamo ruši i da ne može to, neće u... Krade šta hoće, ba ne zanima me šta oni rade sa svojim bahanalima. Da će da se vakcinišu, nek se vakcinišu mozak ako hoće, šta me briga, brate, ja neću se vakcinišim, živim tamo na planini. Pa oni da su pametni, ne možeš ti, brate, da živiš u gradu i da si u sistemu, a da se ne vakcinišeš. Kako da se ti ne vakcinišeš?
Pa možeš, da. Kako? Znači, ti si bato, ti kad radiš u sistemu, to znači da te finansira međunarodna banda. Jer, pazi, svaka država, demokratska, da bi isplaćivala penzije, plate ljudima u državnom sektoru, znači prosveta, zdravstvo, policija, vojska, državna birokratija, država mora da pozajmljuje pare. Jer država ne može da skupi pare od poreza i od svojih prihoda da isplaćuje to. Jer tako je nameštena demokratska okupacija. To je slučaj sa svim državom. I sada, ti hoćeš da imaš platu, da živiš u gradu, da imaš penziju, država mora da pozajmi od istih tih bandita. I ti banditi kažu vakcinacija. Nećeš da se vakcinišiš. Nema plate, bato, nema penzije. Idi ko miroljub da živiš na selo. Pa neću, ja hoću ovde u gradu, tu mi je fudbal, tu mi je dom zdravlja, tu mi je vrtić. Jel hoćeš? Onda, brate, ima se vakcinišeš. A ti kmečiš, hoćeš da imaš privilegije sistema, a nećeš da poštuješ pravila sistema. A te, ako sutra kažu da ima da te, razumeš, natrče, ima da skineš gaće, bato. I kraj priče. Nećeš. Idi na selo, pa živi ko miroljub. Homoseksualnost i heroin. A to? Sutra oni sve šta ti kažu, ti moraš da izvršavaš ko prostitutka. Znači, ti si došao u sistem, ima da se ponašaš kao prostitutka. Nećeš. Sikter, bato, paljba. Evo, gled koliki je red ovih koji hoće. Smo te primili preko veze na radno mesto i sad ti tu nećeš se vakcinišeš, nećeš ovo, nećeš ono. Znači, to je šuplja priča, da razumeš da mi nećemo da se vakcinišeš. Brate, idi na selo, pa tamo ti nemoj da se vakcinišeš. Ti živiš u gradu i nećeš se vakcinišeš. Dođu ovaj na selo, što je ako baš hoće. Ovaj. Šta? Dođu na selo. Ma gde dođu, brate, kad zbrišem u planinu, neće da me, razumiješ, ne može on da mi ubrizga ako ja neću. Ja ću da pobegnem u planinu, brate, ja sam već locirao štekove, napuštene kuće, pećine, ovo, ono. Morat će da se pomuče da me navate. Bacim ličnu kartu, mobilni telefon, ne mogu da me identifikuju preko RFID čipa. I ja zbrišem, ne može da me vakcinišeš, bato. I da mi namećeš svoj sistem vrednosti. Ako me navatate, onda me vakcinišete i radite samo što hoćete, ali dobrovoljno, ja neću da vam dođem na, razumeš, na rudu, da vi samo radite šta hoćete. I sad, ljudi hoće da žive u gradovima, da upropaštavaju sebe i svoju decu, i sad ću da dođem u gradove i da pravim mitinge i da pričam protiv satanskog sistema. Bato, došao si mečki na rupu, sad ću ja sa mečkom da imam posla, brate. E, to je jasno, to je što radi mečkom Marko Francisković, sa mečkom se kači. Pa dobro, da, ali dobro, mislim... Pa ne možeš tako, brate, da radiš, to nije... Dobro, si ti ispred skakova neki, što vam bio neki oftalmolog, ne znam koja mu je bila, to je popularni video, tamo si ga dobro ispred skakova, da su ljudi dosta zapitali, pa će neko reći da iti, Šta? Čačkaš mečku. Ne, ja nisam čačku mečku. Ja nigde nisam izašao javno da rušim sistem. Ja kažem, vlast treba da se poštuje u svakoj državi i trebaš da se moliš za vlast. To je Božja zapovest. I trebaš da se moliš za svoje neprijatelje. Ti trebaš se moliš za svoje neprijatelje. Jer to su mučenici kojima se crna pogibija sprema sutra. Ti trebaš se moliš za njih. To je Božja zapovest. Ja da dižem ustanke i da izlazim ja na mitinge, oni su pravili mitinge protiv vakcinacije u Beogradu. Ja nisam teo da izlazim na to. Kad me pozove emisiju da ja gostujem, da pričam, ja iznesem svoj stav. Ali ja nisam rekao, to je protivustavno. U ustavu piše da niko ne smije da te prisili nekakvu medicinsku intervenciju ako ti to ne želiš. Mislim. Brate, kakav ustav? Pa oni krše sve međunarodne zakone, razumiješ, oni mogu da radi šta hoće, sileđije. Sad ću ja da se ja pozivam na međunarodno pravo koje ne postoji. Pa mogu raditi šta god hoće. Mogu raditi šta hoće. I to je Isus lepo pokazao. Isus njega kad su doveli pred Sinedrion, pa posle pred Pilata, jer on tamo nešto njima objašnjavao. On nije teo s njima da priča uopšte. On čuto sve vreme. Razumeš, kad su ga izdali, jer to je Mickey Mouse sud. I sad ću ja da pričam o međunarodnom sudu koji je korumpiran, koji je banditski, i da se ja pozivam na međunarodno pravo. Ali oni su mene pozivali u emisiju, doveli su ovoga, pošto on je mene prozivao na jednoj drugoj televiziji. I onda su oni njega pozvali, vjerovatno, razumeš, da ili da on pokuša me da kompromituje, ili da tu bude zabavna emisija, da se mi ono potkrčimo pa da bude gledano. Sa šta je bio razlog, ne znam. Pa mi je bilo ovo i drugo isto, da. Jedno i drugo. Moguće jedno i drugo, ne znam. U svakom slučaju, ja njega nisam ništa napadao, on je počeo mene da napada. Da ti si ga pustio da ispriča svoje priče. Pa da, razumeš, onda kad je on mene počeo da napada, ja sam jedini doktor ovde u studiju. Ovde nema doktora. Koji doktori? Jer ova je mene najavala voditeljka kao doktor Miroljub Petrović. Prvo, on uopšte nema doktorat. On je završio medicinski fakultet i posle radio specijalizaciju.
Znači, on nije radio ni magistarske studije, ni doktorske. Ja sam radio magistarske studije i doktorske. Ja sam bio tu jedini doktor u studiju. I ne samo da sam doktorirao, nego sam doktorirao sa pohvalama, cum laude. Koliko ima ljudi u Srbiji ili na prostoru bivše Jugoslavije koji su doktorirali sa cum laude, sa pohvalama. I ne samo to, nego sam u komisiji imao dvojicu akademika. Aj nađi na prostoru bivše Jugoslavije nekog ko je doktorirao sa pohvalama i da ima u komisiji dva akademika. Ja sam jedini doktor u studiju, on nije doktor. A ovo, brate, ti nisi doktor, ti si lekar, bato. Završio specijalizaciju, on nema ni magisterij, ni doktorat, on, ja sam doktor. I onda počeo tu da priča, ja ga pustio malo i posle mi ga bilo žao što smo se družili ovako. On je ovako simpatičan lik, razumeš, samo je u sistemu, razumeš, i mora da igra kako drugi sviraju, razumeš, ali dobar je lik, onda god dođe napravi red. Znaš, on njega pošli tamo neki dom zdravlja, javaško, kao ono, on ih sve postroji napravi red, razumeš. On je što se toga tiče disciplinu, sad ovo, voli žene i ovako, voli da se druži sa ženama. To mu je glavna mana, da. Kaže, ja moj prijatelj, znaš, ima ženu, porodicu, decu. I brate, kvrcnulo mu ovako i postao gej, brate. Zato ja sa ženama se družim, znaš, da meni ne kvrcne, brate. Ja se družim, da on priča, da duje. Rekao, to, kralju, brate. Prešaltalo ga, ej. Tako, da on ima opravdanje, da. Znaš, Miroljube, to što ti pričaš za cigare, to nije tačno. Postoje zdrave cigare, ja sam pušio cigare zdrave od lekovitog bilja sa Kube. Rekao, to kraljom, rekao, to treba u škole da se uvede, rekao, zdrave cigare, rekao, da ti budeš uvoznik. Tako da on je ovako simpatičan lik, razumiješ, mislim, dobar je kroz kako je. Živopisan je. Tako da, ali nisam ja dizao mitinge protiv vakcine, da ja kažem, a vakcinišite se svi, brate, ako ćete u mozak, došao u sistem. Si došao mečki na rupu, ma, brate, treba da te kidaju, treba da te, razumeš, da ne kažeš šta, samo rokajte, mato. Ja, mene ne zanima što oni rade, mato, ja gledam svoja pola. I zato satanistički sistem, mene napada. Ne napada nikog od njih. Mene napadaju, mene šikaniraju, mene stavljaju na naslovne strane. Jer ovo što ja radim, to je njima, pesnica u glavu. Da je smirilo ono što se prošli put pričao. Ma kaki bre, da je se smirilo. Oni su sad pokrenuli sudski proces protiv mene. Ja sam već dva puta bio na suđenju, razumeš? Razumeš, oni vode sudski proces protiv mene. Što oni vode sudski proces protiv nekog od ovih što su dizali mitinge i ustanke? Jer to su kokošari, oni sa njima nemaju problem. Imaju problem sa mnom zato što ja objašnjam pozadinu priče. Iako ja ne pozivam ljude na ustanak. Ja pozivam ljude da dođu na selo, u prirodu da žive. Ja pozivam ljude da se molimo za naše neprijatelje. To je naša obaveza pred Bogom. To su mučenici. Sutra kad počne da trese, kad krene ovaj dozgo da bije, to će da bude plačiš krgut zuba. Razumeš? Ali oni znaju da sam ja glavni koji ih bijem u glavu, razumeš? Jer ja pričam ono što je realno. A se ja dižem ustanak u javnoj kući, u demokratskoj državi. Ma radite šta hoćete, bre, ne isti. To je ono što Isus kaže. Moje carstvo nije od ovoga sveta. Mene zanima rimsko carstvo. Kako rimsko carstvo? Vi hoćete da dižete ustanak da rušite rimsko. Kako, bre, rimsko carstvo? Isus njima kaže. Moje carstvo nije od ovoga sveta, bre. Idemo mi u prirodu, sad ću vam pričati šta je nebesko carstvo. Priroda, edenski vrt, zdrav život, porodica, moral, požrtvovnost, ovo, ono. Kako blejanje, brat, idem ja tamo sa Rimljanima da blejim u njihovim gladijatorskim arenama i ovo i ono. I da ja se kršim sa Rimljanima. Jel se braniš, mislim, ideš na suđenje i to, jel se pustio? Ma ne, ja primenjam na suđenjima strategiju koju su spremljeni. Oni pozovu me na suđenje. Pa da šta, reko, nemam ništa da izjavim. Pa kao! Nemam ništa da izjavim. Pa da, nemam ništa da izjavim. Da ću ošto da pričam, nemam ništa da izjavim. Radite šta hoćete, brate. Ne zanima me ošto. A što uopće traže? Pa navodno, znaš, oni su kao da se ja... Kao da sam se ja bavio, navodno, nadrile... Ne, to zna, da smo pričali, nadri... kakva im je ono, kako se kaže, presuda, šta hoće, šta tužila, što žele. Pa ne, oni mene, mislim, ja ne znam sad šta, kakvi su namere, ali pretpostavljam da oni ako mene osude, na taj način će da me kompromituju, kao evo, on je osuđeni nadri lekar, bla, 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 i onda on nije merodavan da priča o tim stvarima, jer on je osuđen, verovatno na taj način hoće da me kompromituju, pretpostavljam. Pa dobro, to je okej, šta pa, mislim, ne nek rade. Najgore je ako te zatvor neki traži, ali tako neki. Što oni naprave prema meni veću kaznu? Najveća, mislim, kad bi me ubili, to bi bilo idealno. To bi bilo definitivno potvrda da sve što pričam istina. Tako da što je jača kazna prema meni, to je jača potvrda
da sve ovo što ja pričam je istina. Znači, ja samo iznosim svoje činjenice, moje demokratsko pravo. Ima svako pravo da kaže šta mislim. Pa evo, vidite da nema svako pravo. Ja sam samo rekao šta mislim. Ja nikoga nisam video, ja nikog nisam lečio. Ja sam ljudima slao na mail odgovore kad me nešto pitaju, ja im kažem šta ja mislim. I sad ti kao imaš pravo da kažeš šta misliš, u stvari nemaš pravo. I to je ono što ja pričam da su to lovačke priče, da ti imaš pravo. Ne, ti imaš pravo samo da budeš budala. To je jedno tvoje pravo. Tako da, što mene one jače osude, to će samo da bude jača potvrda onoga što ja pričam i veća kompromitacija u očima razumnih ljudi. Jer mene interesuju razumni ljudi, mene ne interesuje rulja koja veruje njihovim naslovnim stranama i njihovim tabloidnim medijima, razumiješ? Znači, da, pogotovo da, u Srbiji baš ima tih žutih štampe. Ono, ima koliko hoćeš, ali to mene ne zanima. Ja se s njima ne bavim, niti dajem intervjue za njih. Nek pišu šta hoće, nek me presuđuju šta hoće, nek rade šta hoće. Ja kao Isus, mislim, ne žene su upoređen s Isusom, ali skidamo njega fazone. Oni mene izvedu, ja ćutim, ne pričam ništa. Nemam ništa da kažem. Treba da kažete da ili ne, da li se osjećate krivim. Rekao, nemam ništa da izjavim. Pa recite da ili ne, nemam ništa da izjavim. Pa recite da ili ne, nemoj da me maltretirate, molim vas. I onda kad sam mu rekao da me ne maltretira, onda on prestao da me zapitkuje. Mislim, on se trudi da bude ljubazan, taj sudija, on je plaćen tu da radi taj posao, razumeš? Ja nemam ništa lično protiv njega. Ali nemam šta da pričam, brate. Evo, poštujem zakon, pozvali ste me. Ja koji sam objavio desetine i desetine knjiga o higijeni i prevenciji. Pa Srbija je prva u svetu po broju obolih od srca i krvnih sudova. Prva u svetu po obolih od raka. Prva u svetu po broju pušača i među muškarcima i žena. Prva u svetu po broju umrlih na 1000 stanovnika. Skoro 17 ljudi na 1000 stanovnika umire. I ja promovišem, objavljam knjige i video o mom trošku. Mesto država da me odlikuje. Jer se niko ne bavi higijenom i prevencijom. Niko. Pozivaju se na doktora Batuta, po kome se zove jedan institut. On je išao po Srbiji i savjetuje ljude da zdravo žive. Objavljivo časopis zdravlja. Oni se pozivaju na Batuta, Milana Jovanovića Batuta, kakve oni veze imaju sa Milanom Jovanovićem Batutom. On je promovisao higijenu i prevenciju. Ja pričam o higijeni i prevenciji, mesto kažu bravo majstore, dobit ćeš najveće državno odlikovanje. Oni mene, brate, pretresuju mi kuću 6 sati, posle još 4 sata u policijskoj stanici do pola 3 i mene i moju ženu i moju porodicu maltretiraju. Razumeš? A to je ovaj sve, ja se ne žalim. I u Srbiji je super, bato. U Srbiji još ne ubijaju. Ja kad pogledam u Hrvatskoj kako su roknuli Ivu Pukadića, kako su onog Milana Bandića kao umro od srca. Nisam siguran da je umro od srca, bato. Nisam siguran. U Srbiji je još super, brate, ne ubijaju. Kad su bili ovi prethodne dosmalije, brate, da šta su radili na autoputu, ubiju Nebojšu Krstića, pa ginuo saobraćaj nesreće. Dovedu jednog najuticajnijih ljudi u Srbiji, Dragana Maleševića Tapija, razumeš, stavim mu kesu na glavu, brate, roknu ga u policijskoj stanici. Tako da ovo sad u Srbiji je banja. Još mi nismo dostigli taj, ali mi idemo ka tome. Tako da u Srbiji će uskoro da bude, mora. Ako nećeš da rokaš, ima ovaj drugi koji će da roka, bato. I to je nešto nemino. Ja neću time se bavim. Ja da, radim vladavina kao prava demokracije sigurno neće biti bolja nego što je bilo. Ovaj. Pa, biće sve gore i gore. Mi imamo moralni sunovrat na svim planima, ali to je trend u celom svetu. Pa je da, mislim. I šta sad ja imam tu nešto? To nije moj... Ja neću time se bavim što kaže Isus. Nije to, ovo carstvo, demokratsko carstvo nije carstvo od ovoga sveta. To nije Božje carstvo. Božje carstvo je drugo carstvo, od nebesko carstvo. Ovo carstvo od ovoga sveta, ja nisam u toj priči, mene to ne zanima. Ja koristim sad benefite demokratije, vozim auto, lična karta, kreditna kartica, bam, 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 da sebi olakšam posao. Ali ja mogu sutra bez toga da živim. Znači, koristim sistem, eto tu, minimalno, čisto sebi da olakšam, mogu i bez toga da živim. Ali ja sam izvan sistema, mene sistem ne zanima. Ja ljude pozivam da se ne bave sistemom. Ja bih volio da Marko Francisković izađe iz zatvora, da se izvine tamo onim ljudima. Dođe kod mene u goste, brate, Marko, dođeš kod mene, da se ja i ti malo družimo, puštamo pticu, razumeš, idemo tamo, Stara planina, da obiđemo, da se bavimo pametnim stvarima. A ne da mi, razumeš, pravimo reforme u javnoj kući. Da pravimo pitu od govana. Pa ne može da se pravi pitu od govana, bato. Zove, batali to, bato. Možda i može ovaj, da. Pa dobro, možda ima neki kuvari iz Brisela, razumeš, koji mogu to, neko oni prave. Ja neću tima da se bavim.
Malo ovaj, spomenuo si gusle i malo o glazbi ovaj, generalno, muzici. Gdje ideš ovaj, kojim povodom? Pa bit će jedan moj prijatelj iz Prijedora, on je inače poznati kiropraktičar, zove se Vuk Mladen Gvozden. On je organizovao guslarsko veče u Prijedoru, iznajmio je pozorište u Prijedoru, uložio stvarno dečko puno para, sve iz svog džepa, niko to ne finansira, ni država, ni opština. Ovaj, sigurno su mu izašli u susret, dali smo možda nešto po nekim povoljnim cenama, pozvao je veliki broj ljudi koji će tu da učestvuje, potrošio dečko stvarno puno para, ali eto, Bog mu je dao i on nesebično to hoće da podeli. I bit će to jedno guslarsko veče. Mislim, zvanično nije to guslarsko veče, ja to kažem guslarsko veče, ali tu će pored gusala da budu etno pevači, bit će etno ovi drevni instrumenti, gajde, frule, ovaj, bit će besede, to je nekada bilo kod nas vrlo ovaj, na našim prostorima jako prisutno, te besede, kratke zdravice i tako dalje. Tako da će biti jedan kulturno-umetnički program, bit će folklorna društva, bit će nešto jako lepo. Organizovat će to ovaj, škola Gusala Sandić, čuveni Vukovica Sandić iz Bobova, iz Gnezda Sokolova. Ovaj, tako da će to biti jedan lep događaj i ovaj, krenuo sam tamo i onda rekao, ajde uklopim da dođem i ovde. Tako da, bio sam u tvojim nekim idejima, kad sam objavio da ćeš nam doći zbog pitanja koja će mu Q&A ovaj, postavljati, onda sam mi ovu Jovan Petrović slali vezano za tebe ovaj, i nekakav, kako kažu to, koja bi renesansa tog etno zvuka u Srbiji. To, evo. Pa eto, ovaj, ona je studirala ranije opersko pevanje i ovaj, ja sam joj predložio da krene da peva te neke etno pesme i onda je ona otpevala onu čuvenu, jednu od najlepših pesama koje su ispevane, pesmu Aleksandra Avramova Lazaricu. To smo snimali u Kučima. Ovaj, i, inače, dečko koji je snimao taj spot je ovaj, dečko koji je Hrvat. Evo, moj dobar prijatelj. Tako evo, kao što su Ban Jelačić i Đorđe Stratimirović sarađivali, tako ja i ovaj, taj dečko ovaj, sarađujemo na zajedničkom poslu, eto, borimo se protiv ove duhovne okupacije i ovaj, on je stvarno najbolji, ja mislim da u svetu niko ne može da uradi tako dobar spot kao što on može da uradi. I onda ja ga zovem Mojsije, znaš, pošto kažem, znaš šta, ovo ti nisi pravio ovaj spot, ovo je Bog pravio, ovo ne može. I onda sam ga prozvao Mojsije, pa se on potpisuje kao Mojsije i Aron, Aron je njegov saradnik. I, ovaj, i onda smo uradili taj, ovaj, on je radio sve spotove, posle smo zaradili Zvona Notre-Dama, sad smo radili i Suza Kosova, međutim, autor te pesme je... To sam baš htio vidjeti, ovaj, kad se otvara pjesma, bude onaj copyright strike. Da, ovaj, taj je autor te pesme, on je inače napisao i Pećka Kandila, jednu isto vrhunsku pesmu. Ovaj, on je oborio, ovaj, mi smo radili tu glavnu verziju Suza Kosova, međutim, Marko Dimitrijević koji je predložio jednu verziju, on je uradio i piano verziju. I onda kad se ovaj, moj prijatelj koji je snimao Mojsije, mislim, on se ne zove Mojsije, ali ja ga tako zovem, kad je on čuo piano verziju, kaže, brate, ajde, kaže, da snimimo i ovu glavnu verziju i da snimimo piano verziju. Rekao, može. I onda je ovaj, on snimio i piano verziju. I onda smo mi to okačili, međutim to je trajalo dva dana i autor te pesme je tu pesmu oborio. Ja sam mu se javio, ušao sam njegov sajt, poslao mu SMS poruku, napisao mu mail. On mi je odgovorio na mail kao, na putu sam u inostranstvu, javit ću se večeras ili sutra, pa... Jer ja sam teo da ga pitam, ne samo da pregovaramo oko te pesme, nego i pošto on na svom sajtu nudi da radi pesme raznih žanrova. A ja bih hteo da neko uradi neku novu pesmu koju bi Jovana ispevala, ali neko ko je u tom fazonu, neko kao Aleksandar Avramov, neko kao što je taj Željko Samardžić Panonac koji je uradio pesmu Suza Kosova i Pećka Kandila. I on je rekao da će se javi, ovaj, to je bilo, mislim, petak veče ili subota veče, ovaj, evo prošlo je nekih... 5-6 dana nije se javio, vjerojatno je negdje na putu, možda će se javiti. Tako da, ovaj,
teo sam da, ta pesma je oborena, pa nije, ali stvarno urađen, urađen je vrhunski spot i tako. I onda pričam tu sa ovim nekim Amerikancima, oni kažu, vidi, u Americi ti je najveća fora da ako si ti neki pevač i uradiš neku pesmu, da se uradi što više obrada te pesme. Jer tako se pravi tebi reklama. Da, cover. Ako, što više da se uradi tih kavera, razumeš, a kod nas kontra, razumeš, neko uradi pesmu, jer ta pesma Suza Kosova, ona nije imala, mislim, te izvedbe koje postoje na internetu imaju dve, koliko znam, koji on peva taj autor pesme i pevaju pravoslavni pojci. Lepo su otpevali jedni drugi, ali ja sam, ta pesma je zaista jako dobra i ja sam hteo da uradimo jednu ovako moderniju verziju, stvarno je ova verzija sjajna. U cilju promocije i tog autora, ja sam njega potpisao i tako dalje, ali eto, kod nas, mislim, ja sam uložio, razumeš, nekih 5000 evra za taj, za taj, iz svog džepa da se promoviše pametna stvar, razumeš, nisam ja uložio da ja tu nešto zaradim, razumeš, mene ne zanima zarada od te pesme ni, i ove sve knjige koje sam objavio i vide i sve, ja sam to finansirao iz mog džepa, mislim, to mi je Bog dao, nisam to ja, nisu to moje pare, nego eto, Bog mi je dao da ja to uložim, da se promoviše ta neka pametna priča, jer ovaj, tih lepih pesama patriotskih, slušao sam, na primjer... Da, suludo mi je što je udario copyright strike, ako nije krađa pjesme, nego je cover. To, vidi. Ne znam kako je uopće mogao to napraviti. Ovaj. Ne znam, on je, ja sam dobio mail od YouTube-a da je on ovaj, valjda treba da se traži autorsko pravo za tekst i za melodiju, nemam pojma, bez obzira što je aranžman drugačiji. Nisam to znao, jer ja, evo, izaće moja knjiga sad, pre nego što izađe u prodaju, ja ću je da okačim. Ali dobro, ljudi drugačije gledaju na to, ja ljude prikladam tako kak jesu, ako se javi, javi, ako možemo da se dogovorimo, da se te pesme vrate, ako možemo da napravimo neku saradnju, da on, jer stvarno je čovjek, mislim, takve pesme kao što je, koje je on napravio, ta Suza Kosova i te Pećka Kandila, isto kao i ovo od Aleksandra Vramova, Lazarica, to ne može čovjek da napiše, to može samo neko ko je nadahnut Svetim Duhom. I meni je žao, ja poslije kad sam ušao, gledao sam na internetu ovu pesmu Ustani Bane, Hrvatska te zove. Ti nemaš ni jednu dobru obradu te pesme. I onda sam razmislio, brate, da uzem da napravim obradu pesme, razumeš, Ustani Bane, ali da bude moderno ono, da razumeš, da diže ljude, razumeš. Jer Banja Jelačić je bio i srpski junak, ne samo hrvatski. Razumeš, on je branio i Srbe i Hrvate, sve ljude na ovim prostorima je branio od okupacije. Bio vitez, Munja, zato ja nosim njegovu majicu. I onda sam mislio da napravimo neku obradu, ali modernu, razumeš, jer ono više na internetu zvuči kao dečja pesmica. Mislim, ovi navijači bolje pevaju nego ovo što imaš na YouTube, razumiješ? Ovi navijači, ono gruva, brate, trese stadion. Ha, ovo nešto ko neke devojčice pevaju, pa nije on bio, brate, nije on vodio dečji vrtić, razumiješ, vodio borce, razumiješ, bio Britka Sablja. Tu mora da razumeš razumeš da te podigne pesma. Testosteron. Razumeš? Tako da, žao mi je što niko nije ispeo na jedan modern način, a možda ću ja da ispevam. Ovaj, kako se da ja organizujem i Ustani Bane, jel, i tekst je lep i melodija je lepa, sad da se uradi jedan lep aranžman, razumeš, i da gruva, razumeš, tako da ja volim te stvari da promovišem, zato volim da reklamiram i Aleksandra Vramova i Milomira Miljanića i Mariju Sandić, ima tu i mnogi drugi, Đoko Koprivica, Vukovica Sandić, tako da ljudi koji se bave tim nekim promocijom te neke, tih nekih pesama gde nema kafana, nemoralnih žena, zaljubio se, ovo, ono, nego razumeš da bude neka... Koje mora... to pjesme ima zaljubio se, to nisam dugo čuo ovaj... Kako nisi čuo, pa sve pesme su zaljubio se. Sve pesme pevaju o ženama i o kafani. Sa preskaču zaljubio da sad i doma na kraju ovaj... Sad je, nije on zaljubljen, on je razvaljen sad se koriste drugi termini. Pokidala me, urnisala me, odvalila me, zgazila me, to je pre bilo ono, Kemal Monteno, Ivica Šerfez i, razumeš, ono, moja ljubav, ono, nešto, Tomas Draković se valja po bini, ono, a sad ide urnisanje, ona me odvalila, brate, pozvala policiju, došli, brate, evo sad ovaj preki dan u Vranju, neki baja, ima problematičnu ženu, razumeš? Ima problematičnu ženu, znaš, ona se ugojila, ono, razumeš, debeljuca i on sa njoj dao sugestiju svojoj ženi, znaš, kao, znaš ta ženo, mislim, malo si se popunila, znaš da to nije dobro za srce, za svaki kilogram viška srce mora da stvori 4 km krvnih sudova. I sad, pošto je on njoj rekao da je ona malo debela,
Rekao je muž dijagnozu. Ona pozvala Muriju Bato, dosla Murija, izbacila ga iz kuće, na kilometar ne sme da... Izbacili ga iz kuće što rekao ženi da je debela. Pa da sad promoviraju ovaj taj... Razumeš? I sad aj ti se ženi, Bato. Aj se ti ženi, Bato. Ti se oženiš, Bato, i sutra možeš da letiš iz svoje kuće. Samo okreni jedan telefon. I sad ko je lud? I onda kao bela kuga. Pa kako, brate, da se ženiš kad žena može svakog trenutka ti izbaci iz kuće? I zato u Americi, to sam vidio, to me šokiralo, ali sad vidim koja je to priča, sad vidim kako je uvode zakon. U Americi, brate, Amerikanci 24 sata se udvaraju ženama. Sedi pored nje, dušo, I love you, dušo. Razumeš? On se njoj 24 sata udvara da ona ne samo okrene, razumeš, tri broja, razumeš, dolaze trojica, Bato, znaš kakvi 120 kila. Helikopter, viju, viju, Bato, pakuj se 5 minuta, imaš. Ideš u zatvor, pa ti posle dokazuj. Pazi šta se desilo, meni se javljaju svakaki ljudi na mail, pa mi pričaju svoja životna iskustva. Javio mi se pre, ne znam, 6 meseci neki tip. Kaže, znaš šta mi se desilo, kaže Miroljube. Nisam snimao video kolumnu, ali evo sad ekskluzivno za tvoju emisiju. Kaže, ja tu bio u kući, nešto pričam, nešto moja žena počela da bleji, ja joj rekao, dakle, daj bre, šta pričaš bre, ovo ono, ono nešto ovo. I ona nešto lupa, brate, i on joj kao, aj bre, daj bre, razumeš? I čula komšinice. A komšinica neka gleda u natalnu kartu, ono, gleda u WC šolju. Feministica je. Gleda u WC šolju. Sad više nije ono moderno se gleda u šolju od kafe, nego u WC šolju gleda. I onda odeš u WC i onda ona, ne puštiš vodu i onda ona dođe i gleda, razumeš? To su sad novi trendovi, razumeš? Gleda u WC šolju. I sad ta jedna komšinica čula što je on malo podigao glasa. Znaš kako u betonskom kavezu kad živiš? On sve se čuje, brate, ovaj, kad kine čuje, kad pusti goluba isto se čuje. I čula ona da je ovaj njoj nešto malo ono podigao glas, pa zove ona policiju. Kaže, nasilje u porodici! Brate, ma kaki 3 minuta, Bato, dolazi policija na vrat. Kod ovaj otvori vrat, kao izvolite. On meni piše mail, šta mu se desilo. Kao, izvinite, imamo prijavu za porodično nasilje. Kako porodično nasilje? Pa kao, možemo da uđemo? Kao, izvolite, uđite. Tu smo ja i žena. Aha. Pa je bilo nasilje? Kaže, a žena nije bilo nasilje. Pa ste se svađali? Pa malo smo se svađali. Svađali ste se. Pakuj se, ideš. Molim, pakuj se, ideš. Brate, odmah isto veče kod sudije za prekršaje. Kaže, Miroljube, došao ja kod sudije za prekršaje. Tu sedi neki tip koji je napao policajca. I ova sudinica ga oslobađa. On je priveden što je napao policajca. Ona ga oslobađa. A ovaj to gleda. Ovaj tip što je meni poslao mail. Kaže, sedi. On ga prozove, on sedi. Kaže, zna, ona, a ova, ta sudinica videla da je i ovaj čuo kad je ova njega oslobodila. Kaže, znaš, kaže, sad su na njemu pravde. On je bio sa devojkom, ovaj dečko. I teo da se pokaže pred devojkom, razumeš, pa je napao policajca, razumeš. Napao policajca, razumeš. Teo da se pokaže pred devojkom, pa sam ga pustila, razumeš, mlad dečko, teo da se pokaže pred devojkom. Pozi, napadneš policajca, Bato, ona te oslobađa. Kaže, ali tebe moram da kaznim, Bato. Tebe moram da kaznim. On je bio negde, Bato, 15 dana u zatvoru. Morala je da dođe žena, majka, tašta, strina, ujna, šurnjaja, komšinica, baba, čukum baba. 70 žena je moralo Bato da dođe da daje izjavu da je on dobar, da nije dobar, razumeš, da bi ga oni posle 15 dana pustili kuću. Jel ova koja je gatala iz WC-a, jel ona promijenila izjavu? Ona ništa, ona je samo prijavila da je čula galamu. Znači, to nije, a ta je, nije dobio na svoju stranu. Ovaj, ma kak. I u stavu, a pazi šta je ovo? Znači, ti, Bato, napadneš policajca. Ideš kući. A malo ako povisiš glas na ženu, ideš, Bato, da sviraš klavir. I sad, aj ti da se ženiš. Šta je pouka? Napas policajku. Ovdje napas policajku, ba, onda bi nagrabusio. Stvari, ne znam, da, onda bi vjerojatno nagrabusio. Znači, napas policajku.
Još ako, a zamisli da je policajac bio neki LGBT. O, da, onda bi ga, ili neki tranža. Odveo bi te, odveo bi te da heroin kasnije. O, bato, odvalili bi te, ono, ja to ne bih to, vratišo mi, ono, ne znam, misliš šta bi ti se desilo, je. Sad zamisli ti, bato, i sad ćeš ti da menjaš taj sistem. I sad ćeš ti sutra se ženiš sa takim zakonom. I oni kao bela kuga. Evo, bili su, bio je popis stanovništva 2002. u Srbiji, pa 2011. i sad je bio ponovo popis. Za 20 godina u Srbiji je nestalo 1,5 milion ljudi. Pazi, 1,5 milion ljudi za 20 godina. Ne znam kakvi su trendovi u Hrvatskoj, to sam pa, nisu bolji, ništa. Isto bolji. 700.000. Zavisi to, bat. I sad, i kao, sad ćemo da se, kako da se boriš protiv bele kuge sa ovakvim zakonima, bat? Pa ko će se ženi, ko će se ženi, razumeš, kad žena može svakog trenutka da ga izbaci iz kuće, samo jedan telefonski poziv. To je, zamisli da ti radiš biznis. I sad ti i partner radite posao. I napravite ugovor da on u svakom trenutku može da prekine partnerski odnos i sve što ste stekli ide njemu. E to ti je, jer pazi, ti na primjer, kad se oženiš, ne samo što možda te prijavi za šta god hoće, i za nasilje, i seksualno, i ovo, i ovo. Deca su njena, bato. Njena, ni u jednom zakonu na svetu, čak ni u islamskim zemljama, ti nemaš kao muž starateljstvo na decu. Po Bibliji je muž vlasnik dece. Po demokratskim zakonima, čak i u islamskim zemljama, žena je vlasnik. Ti ne možeš dobiješ starateljstvo, bato, jedno ako je ona nenormala, ako se ona odrekne dece. Ako je luda, pa ono... Inače, da, ako se ode, pa onaj Kramer proti Kramera, sjećaš onog filma? Ne, nisam to gledao. To je ono iz 80-ih tamo. Kad da? Se odrekne djece, onda može se kasnije sjediti, čuj, ja bi ipak djecu nazad ovaj, nakon da, par godine da, dobije ih tada. Da, da, ako se odrekne. I sad, po takim uslovima, ko je luda se ženi, bato? Ko je luda se ženi? Znači, ti možeš u demokratskoj državi da napadneš policajca. Da pišeš, ti u Srbiji, ne znam kako u Hrvatskoj. Ti u Hrvatskoj, ja u Srbiji imaš... Nema grada u Srbiji gde nema neki grafit smrt policiji. Ja ne znam kako je u Hrvatskoj. Pa ima, ima ono, akabito. Ne. Ali ovde u Srbiji nema grada da nema bar jedan grafit, u Beogradu ima na više mesta, smrt policiji. Sam misli, brate, ti pišeš, ti smeš da pesničiš policajca i sudija te pušta kući. Ti smeš da pišeš smrt policiji. A to ti je demokratska država. Drugo je da je to teokratska država. U demokratskoj državi ti pišeš smrt policiji. U teokratskoj državi, da napišeš smrt policiji, bato. Ocikli bi ti ruku, bato. Pa aj probaj da pišeš ponu. A je on drugu ljuku, je on drugu, ja ću da pišem sad drugom ljukom, a, tam im odite, a. Pišeš drugom rukom, aj probaj da pišeš. Nećemo ti odsečemo drugu, ima ti odsečemo glavu, bato. Pa ga više nećeš pisati. A ti u demokratskoj državi možda napadaš policiju, bato. Pozdraviš čoveka koji radi za 500 evra, brate, smrzava se na minus 20, vata alkoholičare i narkomane koji gaze decu po ulici. I ti piše smrt policiji. Sram te bilo, bitango jedna. Ali to ti je evro demokratija. Ali, Ratko, tu je Marko Francisković koji će to da reši. Samo kad izađe iz zatvora, on će sve da ih razvala. Novi miting, kad okupi 50.000 ljudi u Zagrebu, on će da razvali demokratsku državu i dovede nebesko carstvo u Hrvatskoj. Tako je. Odručujete se šta? Područujem ako je pametan. Ako je pametan, brate, da se izvine što je pravio red u javnoj kući, dođe ko Čiče da se mi lepo družimo, razumeš, da se bavimo pametnim stvarima, puštamo pticu, jašemo konja, idemo u Ribarsku banju da se kupamo na 34 stepen, idemo na Staru planinu. Ali nije to više ovaj modi, modi kupanja sad u ledenoj vodi. Ledno mori. Wim Hof, znaš, ovaj. To ovi dijabolici, brate, njima ako kažu da se kupaju u septičkoj jami, oni će se kupaju. Razumeš, to su bezmozgovići. Pa da se nagnaje, šta? Ma da, a mi ćemo, mogu i da roni u septičkoj jami, to je sad trend. Samo vi idite da ronite u septičkoj jami, a ja i Marko Francisković idemo u Ribarsku banju, pada snega, mi na 34 stepena mudrujemo, pravimo planove, tako da Marko treba da izađe iz... Marku treba samo jedno pismo da napiše dve rečenice i da oni vide da je on ukapirao, da je pogrešio i oni njega puštaju. Oni su njega sad produžili zato što vide da je on bandoglav i da tera kera, razumeš? Skroz... Oni bi njega... Marko Francisković njima ne da oni njega puste. Oni bi njega pustili, ali Marko ne da. Jer oni vide, brate, šta on priča tamo kad izađe da se šeta u zatvoru, ovo ono, on će kad izađe, on će, na šta će da radi. 100%. Nisam siguran. Ma 100%, bato. Pa oni bi ga pustili, šta će tamo, razumeš, treba da ga hrane i ovo ono, razumeš.
Da, nisam siguran, ali dobro, ne znam. Na 100%, evo vidjet ćeš jedan. Piše, mislim da piše zatvorski dnevnik, pa ćemo vidjeti što će reći. Piše zatvorski dnevnik. To pročitat ćemo tome dvojicama. Da, to će da reši sve probleme u Hrvatskoj, njegov zatvorski dnevnik. Ajde, evo kratka pauza, pa idemo na pitanje gledatelja. Može. Pretpostavljam da će biti isto zanimljivo. Može. Ajde, živio.